Dobar dan svima. U ime Akademije advokatske komore Vojvodine, moja koleginica Ljubinka Krkeš i ja, Mirela Donjanin, vas pozdravljamo pre svega što ste došli u tolikom broju da saslušate šta danas imamo da kažem na jednoj od tribina koja ima dosta široku opštu temu, a zove se porodično pravo 21. veka. Naravno da je preširoka i da ne možemo da spakujemo porodično pravo 21. veka u trajanje jedne tribine, ali smo razložili neka pitanja i odabrali ih za sve nas zajedno, za vas. Pre svega ću da vam predstavim naše današnje uvodničare i da im se zahvalim što su prihvatili naš prvi poziv, naš izbor je pao na njih, reći ćemo vam i zbog čega, što su prihvatili da naprave mesto i prostor u svom profesionalnom životu i da dođu danas i da podele sa svima nama deo svog bogatog iskustva, kako u kreiranju normi, profesorka Drašić u kreiranju odredaba porodičnog zakona. Mikrofon. Gora tu mikrofon, zato što nemaju širok tip, sve je hvata i neče se ništa. Dobro, ništa nisu propustili, evo. Pađatiram se. Dakle, naši gosti danas su profesorka Marija Drašić, redni profesor Univerziteta u Beogradu, Pravnog fakulteta u Beogradu, profesor porodičnog prava i medicinskog prava, tako, bivši sudija Ustavnog suda i jedan od koautora, odnosno jedan od kreatora porodičnog zakona o čiji 13 godina primene danas govorimo u jednom segmentu koji smo odabrali za vas. Pored nje nam je uvodničar i ovi novosađeni, verovatno svi znaju, sudija Olivera Pejak Prokeš, sudija Apelacionog suda u Novom Sadu, dugogodišnji sudija i sudija koji se silne godine unazad bavi posebno porodičnim pravom. Teme smo nekako dogovorili sa našim uvodničarima da, onako kako su i najavljene, a pretpostavljam da imate u ovom pozivu, zbog čega smo se odlučili za ta pitanja, prosto zato što je širok spektar pitanja koja svakodnevno mi kao advokati raspravljamo u sudu, boreći se svako od nas pojedinačno za interese svojih klijenata, zbog toga što pravnu praksu veoma teško sledimo, obzirom da je pravna praksa iz porodičnih odnosa, praksa koja se ne unosi u libru, praksu koju ne možete pregledati ulaskom prostim ulaskom i pregledanjem sudske prakse, kako smo to navikli ranije, bez posebnih dozvola, zbog toga što svako od nas ima parcijalno nekakva iskustva, a kad ih svi zajedno skupimo, to je vrlo teško skupiti, zbog toga što mi kao advokati nismo u mogućnosti da tako često i toliko frekventno i u kontinuitetu posećujemo druge naučne i stručne skupove, gde bi se eventualno informisali o stanju prakse ili o novim tendencijama u ovoj oblasti, a ovde su sa nama sagovornici koji imaju dovoljno široka poznavanje, dovoljno iskustva u svom dosadašnjem kako naučnom, tako i praktičnom radu i stručnom radu, da bi podelili sa nama one iskustva koja će svima nama verovatno manje ili više koristiti ili nas sve zajedno ili svakoga od vas pojedinačno ponukati da zatražite neke nove izvore ili da saznate gde možete naći odgovarajuću sudsku ili pravnu praksu. Sa nama je i koleginica Krkeš koja je završila postdiplomske studije, odnosno master studije iz oblasti porodičnog prava i njen rad koji moram iskreno da vam kažem, puno mladih ljudi mi prolazi kroz kancelariju, ne znam ko mi je ovih dana pozajmio, ali nestao je njen master rad koji se bavi vršenjem roditeljskog prava. Koli ga je uzeo, ako ga je uzeo, neka se javi, neka ga vrati makar u odštampanoj formi, što mi daje nekako nade da mladi ljudi, možda i nekom ovih godina ne bih znala, da je još uvek voljen da nešto dobro i interesantno pročite iz ove oblasti. Pa evo, danas nije slučajno što je i koleginica Krkeš ovde, ona će reći nekoliko reči zbog čega smo se odlučili za ovu temu vršenja roditeljskog prava, nesaglasnost roditelja kod odlučivanja o pitanju koje bitno utiču na život deteta i neka moguća rešenja u porodičnom zakonu i sudske prakse o kojima će govoriti profesorka Drašić. Još jednom hvala vam što ste došli. Ovaj skup nije namenjen za postavljanje pitanja o konkretnim problemima koje ima svako od nas u nekom sporu ili u nekom predmetu, nego ćemo se držati otprilike nekih što pre prođemo kroz ono što smo hteli da vam izložimo i ostavimo vremena za diskusiju o nekim aspektima primene zakona ili nekim problemima do kojih ste sami došli u njegovoj primjeni. Hvala vam.
Ugo? Da, ja ću biti kratka. Ideja je da zapravo dam mali uvod za našeg prvog uvodničara, za profesorku Draškić. Kako ste videli iz poziva za ovaj okrugli sto, jedna od tema, odnosno delova porodičnog zakona o kojima bi mi danas trebalo, odnosno večeras da pričamo, jeste dete pod roditeljskim staranjem, odnosno oblici vršenja roditeljskog prava ili još uže. Jedan deo tog vrši roditeljskog prava, a to je zajedničko i sporazumno odlučivanje roditelja po pitanjima koja su bitna za život dece ili za život deteta. Naime, taj zakon iz 2005. godine je novi po tome što je uveo po prvi put u naše pozitivno pravo jedan oblik vršenja roditeljskog prava koji se zove zajedničko vršenje roditeljskog prava. Znači, mi do tada imamo samo samostalno vršenje roditeljskog prava kao jedini oblik vršenja roditeljskog prava. Razlog zašto se to dogodilo, zašto je uveden taj institut je pre svega ono što je bila tendencija i zalaganje savremene pravne doktrine, to je da je to najadekvatniji oblik za zaštitu interesa i prava maloletne dece, odnosno da je njihovom interesu da se njihovi životi što manje menjaju sa separacijom njihovih roditelja, sa prestankom zajedničkog života njihovih roditelja. I ne samo da je to bio razlog, nego je i naša država preuzela obavezu potpisivanjem konvencije o pravima deteta da će se starati da stvori takve uslove da obezbedi da oba roditelja snose zajedničku odgovornost za razvoj i odrastanje deteta. I sad se dogodila situacija te 2005. godine da praktično imamo dva oblika vršenja roditeljskog, praktično i pravno dva oblika vršenja roditeljskog prava, samostalno i zajedničko, i da kod i jednog i kod drugog oblika imamo taj deo sadržine koji je isti, a to je da oba roditelja sporazumno i zajednički odlučuju o svim pitanjima koja su bitna za život deteta. Znači, tu sadržinu imamo i kod samostalnog vršenja roditeljskog prava. Pretpostavljam da je ovo što sam pominjala kao glavni razlog za uvođenje zajedničkog vršenja roditeljskog prava zapravo bila ideja autora porodičnog prava da se ostavi i kao sadržina samostalnog vršenja roditeljskog prava, znači to učešće drugog roditelja u vršenju roditeljskog prava. Pretpostavljam da je i potreba da se obezbedi ravnopravnost roditelja u vršenju roditeljskog prava, što je isto princip koji je deklarisan tim porodičnim zakonom iz 2005. godine, takođe je bio razlog za ovakvu sadržinu jednog i drugog oblika vršenja roditeljskog prava. Međutim, upravo taj deo vršenja roditeljskog prava, odnosno ta sadržina jednog i drugog oblika, je u primjeni, u praksi stvorila problem. Naime, porodični zakon ne sadrži konkretnu odredbu o tome šta se dešava kada roditelji ne mogu da postignu ovu saglasnost, znači kada dođe do konflikta roditelja kod donošenja ovih odluka koje su bitne za život dece, odnosno koje bitno utiču na život dece. Prethodni zakon o braku i porodičnim odnosima je sadržao konkretnu odredbu i rekao je da, odnosno propisivao je da u tom slučaju taj roditelj koji ne vrši roditeljsko pravo i koji nije učestvovao u donošenju odluke ima pravo da se, znači čija saglasnost nije tražena od ovog roditelja koji vrši roditeljsko pravo, ima pravo da se obrati organu starateljstva i da traži od organa starateljstva da odluči tome da li je ta odluka ovog roditelja koji vrši roditeljsko pravo u interesu deteta ili nije. Znači, takva konkretna odredba u porodičnom zakonu sada ne postoji. I to je dovelo do problema u tumačenju šta se dešava kod ovog konflikta i na koji način se on prevazilazi. Bojim se da je problemu doprinio stav Vrhovnog suda, prvi koji je zauzet nakon stupanja na snagu tog porodičnog zakona, to je bila revizijska odluka Vrhovnog suda iz marta 2007. godine,
gde je taj sud dao za stav zapravo da nije u sudskoj nadležnosti, odnosno da sudovi nemaju ovlašćenja da rešavaju ovu vrstu konflikta i da se taj konflikt zapravo može jedino rešiti kroz delimično lišavanje roditeljskog prava tog roditelja koji je uskratio saglasnost kod donošenja ovakvih odluka. I koliko je meni poznato, na osnovu mojih uvida u sudsku praksu, što neposrednih, što posrednih, takav stav postoji do danas. Ja, ne samo ja, smatram da taj stav nije srećan i nije dobro rešenje, prvo iz osnovnog razloga što naš porodični zakon vrlo jasno propisuje kada se delimično lišava roditeljskog prava roditelja, a to je situacija nesvesnog vršenja roditeljskog prava. Svako uskraćivanje saglasnosti kod ovakvog sporazumnog odlučivanja ne mora uopšte da predstavlja nesvesno vršenje roditeljskog prava i onda se postavlja pitanje šta ćemo u takvim situacijama da radimo i ako ovako tumačimo pravo, kao što se do sada činilo u sudskoj praksi, izlazi da zapravo ne imamo rešenje, a to onda dalje znači da prepuštamo jednom roditelju da samostalno donosi odluke što nije dobro i što nije u skladu sa onim što je propisano. Se tu sada postavlja pitanje da li je tačno da zapravo nema tog rešenja u porodičnom zakonu ili to nije tačno. I da li taj problem treba rešavati u okviru parničnog postupka ili možda treba pokušati da se iznađu rešenja da se taj problem rešava u okviru vanparničnog postupka koji je nešto operativniji i manje formalan od parničnog koja omogućiva brže rešavanje ovakvog problema. Prema onome što su moja saznanja, autori porodičnog zakona ne smatraju da postojeći porodični zakon nema procesno rešenje za ovakvu situaciju, ali evo ja sad očekujem da će naša prva uvodničarka nešto više o tome reći. Hvala lepo. Hvala najpre na pozivu, rado dolazim u Novi Sad i zaista mi je prijatno bilo da sa koleginicama pripremam ovaj naš večerašnji razgovor. Da, porodični zakon je donet pre 13 godina, počeo zapravo se primenjuje 1. jula 2005. godine i on je zaista uveo neke nove pravne institute u naše zakonodavstvo bez kojih, kako i kaže naslov ove tribine, teško zamisliti moderno pravo, odnosno zakonodavstvo 21. veka. Evo ja ću vam samo kao uvodne napomene reći nekoliko takvih instituta. Prvo, to je bila zaštita od nasilja u porodici. To su bile odredbe gotovo revolucionarne za to vreme, pre 13 godina. Nažalost, bile su u velikom delu i opšte i stručne javnosti dočekane sa rezervama koje su se kretale od ismejavanja do zgražavanja. Međutim, vreme je učinilo svoje i primena tih odredaba, uspešna primena je pokazala koliko je to u stvari bilo važno i koliko je i taj trenutak možda bio zakasneo moment u odnosu na neke druge zemlje sa kojima bi mi voleli da se poređujemo. Nažalost, ta neka rezerva se održala i do danas i nisu retki slučajevi da čak i profesori prava, profesori pravnog fakulteta u Beogradu, neki istaknuti pravnici, onako kako ih Ustav određuje, pišu tekstove u kojima relativizuju značaj zaštite od nasilja u porodici ili postavljaju pitanje, recimo, da je to mit i da se protiv tog mita treba boriti itd. Danas sam, baš polazeći na ovaj put, videla da ide Kajron na N1 televiziji da je ubijeno 18 žena u porodičnom nasilju za samo 3 meseca ove godine, što je više nego ikada za proteklih 10 godina. Ali čini se da tog nekog konsenzusa društvenog o tome kako pristupati borbi protiv nasilja u porodici i na koji način sensibilisati javnost i profesionalnu i opštu još uvek, kažem, nažalost ne postoji. Drugi pravni institut, takođe važan i potpuno nov u našem pravu, je bilo recimo uvođenje
medijacije, uvođenje posredovanja u bračni spor. Iste godine je uveden, sećate se, onaj prvi zakon o posredovanju. I posle nekih početnih uspeha u praksi čini se da ni tu, nažalost, se mnogo nije odmaklo, odnosno taj zakonski okvir koji je postojao nije iskorišćen onoliko koliko bi mogao. Sada čujemo od koleginice da ima nekih aktivnosti, da se taj postupak medijacije malo više afirmiše u našoj praksi. Ali, eto, i to nije dobro, zakon je dakle ponudio mogućnost, ali, nažalost, ona nije iskorišćena. Treća stvar je, recimo, prvi put u našem pravu je napravljen katalog zaštićenih prava deteta. Tek naredne godine Ustav Srbije 2006. takođe zaštitio neka osnovna prava deteta, širi, naravno, mnogo i taj katalog je u porodičnom zakonu, a najširi u konvenciju pravima deteta koja ima i one tri kategorije prava zaštićenih, kao što su pravo na obezbeđenje, pravo na zaštitu i prava na participaciju. Jedan od tih novih pravnih instituta, dakle, 2005. godine, jeste to zajedničko vršenje roditeljskog prava. Institut dobro poznat i u tom trenutku u uporednom pravu, joint custody, koji su sve zemlje Evropske, Sjedinjene Države, Kanada, Australije i tako dalje to vreme već poznavale. Ideja je bila da se iskoriste prednosti te mogućnosti da roditelji zajednički sporazumno vrše roditeljsko pravo ne samo kada žive zajedno u bračnoj ili vanbračnoj zajednici sa svojim decom, nego i ako dođe do razvoda braka, odnosno prestanka zajednice života. Prednosti zajedničkog vršenja roditeljskog prava su mnogobrojne, ja bih rekla neupitne. U pravnoj literaturi postoji samo jedna knjiga, možda ste čuli za nju, vrlo je poznata, Beyond the Best Interest of the Child se zove, a među autorima je Anna Freud, to je inače ćerka Sigmunda Freuda, ona je bila veliki protivnik ideje o zajedničkom vršenju roditeljskog prava i nekako je pribavila tu popularnost, ja bih rekla, više tim svojim imenom i poreklom, ali potpuno usamljena ostala u tom shvatanju. Znači, svi drugi autori ističu mnogobrojne prednosti za nastavka zajedničkog vršenja roditeljskog prava i nakon što dođe do razvoda braka, odnosno prestanka zajedničkog života u vanbračnoj zajednici. Pre svega, to je jedna poruka roditelja da su spremni da i nakon prestanka zajedničkog života zajednički i podjednako dele i zadovoljstvo i odgovornosti podizanja deteta i dece i vršenja roditeljskog prava. Sa druge strane, to je poruka za dete da prestankom braka ili zajednice života ne prestaje njegova komunikacija sa oba roditelja, da ona se održava na isti način, koliko god je to moguće. Deca toliko traumatično doživljavaju raspad porodičnog jezgra upravo zbog toga što su sklona, naročito mala deca za koju su roditelji čitav univerzum i koja ne poznaju zapravo drugu realnost i drugi život van tog porodičnog jezgra, da su oni ti koji su nešto skrivili, doprineli, rekli ili uradili, što je dovelo do tog sloma porodične zajednice. Dakle, za dete to je poruka da sve ostaje kao i do tada i kako se to često piše, da roditelji, iako su se međusobno razveli, nisu se razveli od deteta. Treća prednost bi mogla, recimo, biti taj animozitet koji roditelji, kakva god da bude sudska odluka, jedan ostaje nezadovoljan i često projektuje dalje to svoje nezadovoljstvo u nastavak života, za koji je jako bitno da ta komunikacija među roditeljima se održava na način koji je u interesu deteta. Najzad, zajedničko vršenje roditeljskog prava, ja sam to mnogo puta imala prilike da kažem
i nekim svojim prijateljima i rođacima koji u žaru želje prilikom razvoda braka da zgrabe prosto tu mogućnost da budu sami ti koji će vršiti roditeljsko pravo, da će im to dati objektivno jednu lagodnost u životu, da će im neko vreme koje inače ne bi imali, da će im priliku da rade nešto, da čitaju, da se provode, da izlaze, da putuju, koje za koju situaciju bi vrlo teško možda našli vreme, ako je dete sve vreme njihova briga, jel? Znači, kao što i kod medijacije cilj da vi u postupku medijacije pokažete da postoji alternativni način razmišljanja o onom što je predmet spora, što je predmet sukoba. Dakle, naše pravo se suočilo tada 2005. godine prvi put sa tom idejom zajedničkog vršenja roditeljskog prava i zakon porodični, ja se sećam, citirala sam jednu presudu Okružnog suda u Dubrovniku iz nekih 80-ih godina koji se zgranuo nad prvostepenom presudom Opštinskog suda u Dubrovniku koji je doneo odluku zajedničkom vršenju roditeljskog prava. Da kako je to bilo kontra legem, jer nijedan naš zakon tadašnji republički jugoslovenski nije poznavao taj institut, ali očigledno sudija tog prvostepenog suda bio vrlo dobro obavešten i u toj ukidajućoj presudi rečeno pa to je jako štetno za dete i apsolutno je neprimereno našem novi socijalističkom duhu i tako dalje. Dakle, sada su sudovi, ja bih rekla, ipak reagovali drugačije. Koliko sad je taj postupak medijacije važan da roditelji koji se nađu u situaciji da su svesni da postoji mogućnost da nastave zajednički da vrše roditeljsko pravo, mislim da je tu uloga vas advokata takođe jako velika i značajna. Da im se na to ukaže, da im se te prednosti predoče, da se shvati da postoji uvek mogućnost da se ta saradnja ostvaruje na dobrobit i deteta pre svega i samih roditelja. Kako treba da izgleda taj sporazum o zajedničkom vršenju roditeljskog prava? Moje mišljenje je da on ne mora da sadrži te detalje koje sadrži sporazum o samostalnom vršenju roditeljskog prava, za koji se roditelji takođe mogu opredeliti. Isto iz nekih svojih razloga, jeli da jedan roditelj bude taj koji vrši roditeljsko pravo, a da se u sporazumu odredi koliki će biti doprinos za izdržavanje drugog roditelja i koji će biti način održavanja ličnih odnosa tog roditelja sa detetom. Ja vidim da u praksi ima različitih situacija, nekada sudovi dozvoljavaju da roditelji jednostavno kažu nastavit ćemo da vršimo roditeljsko pravo na isti način kao i kada smo živjeli u braku, a u nekim drugim slučajevima vidim da se traže ti detalji, jeli, što po mom mišljenju zaista nije neophodno. I ono što se u literaturi novijoj porodičnog prava sada sve više piše, jeste to da se smatra da uvek treba roditelje puštati maksimalno da sami formiraju taj supstrat svog odnosa sa detetom, da ne treba uplitati sud sa striktnim, čak se savjetuje recimo ono što kod nas uobičajeno i kad nema sporazuma o načinu viđenja da se određuju jeli, dan, mesec, godina, praznici, od, do, vreme, da uvek kada postoji malo nade i mogućnosti da roditelji sami komuniciraju, dogovaraju se kada će se dete nalaziti kod jednog, kada kod drugog, da to treba podsticati i da u stvari reakcija ljudi na svaku vrstu te striktne sudske odluke biti negativna, znači da to poverenje koje se da roditeljima da sami i dalje uređuju te odnose treba očuvati uvek kada je to moguće. Ono što mora da se uradi u tom sporazumu to je da se odredi šta će se smatrati prebivalištem deteta u pravnom smislu,
Nas je interesovalo tada kada je usvojen porodični zakon i kada smo u sklopu priprema te javne rasprave držali jedan od tih 10 je bilo tih okruglih stolova. Jedan je bio sa psiholozima, dečima, psihijatrima i Institut za mentalno zdravlje u Beogradu koji ima vrlo, vrlo uspešan i dobar tim koji se bavi svim vrstama porodičnih problema. Je bio angažovan takođe, oni su, njihov zaključak je, da tako kažem, bio sledeći. Dakle, postoje deca za koje je sasvim prirodno i normalno da mogu da provode deo vremena kod jednog roditelja, deo kod drugog u sklopu tog sporazuma o vršenju, zajedničkom vršenju roditeljskog prava. Da se to dešava, recimo, onim situacijama kada je dete jako malo, pa i nema neki u svoj socijalni krug, jeli, razvijen, ili kada je dete odraslo pa može lako da putuje s jednog kraja grada na drugi, da ima dva miljeja, jeli, drugove i prijatelje i na jednom i na drugoj lokaciji. A sa druge strane da postoje deca za koje to ne bi bilo dobro rešenje. Znači, njihov je savjet bio da sudija i roditelji, uz naravno eventualnu pomoć stručnjaka, procene kakva je situacija u pitanju, odnosno da li dete, jer ima, kažu, dece koja teško ponose taj nedostatak identiteta porodičnog doma. Znači, vole da znaju da je porodični dom na jednom mestu, a da će odlaziti kod drugog roditelja po potrebi i po dogovoru, onda kada to odgovara, ili recimo postoje neki zdravstveni razlozi da se to ne radi, ili roditelji žive u dva razna grada, naravno to je onda mnogo teže, ili žive na velikoj udaljenosti i tako dalje. Ja znam za jedan slučaj u praksi, radi se jednoj rođaki moje, čija ćerka, mislim koliko hoću da kažem koliko to može da bude blisko ovoj deci, razvod je počeo u vrlo dramatičnim okolnostima, sa nasiljem. I onda je devojčica koja je u tom trenutku imala 10 godina rekla svojim roditeljima da sad je dosta, ja ću da uredim kako ćemo organizovati život, vi ćete da živite odvojeno, vi niste jedno za drugo, a ja ću živeti nedelju dana sa jednim, a nedelju dana sa drugim. I to, evo već dve godine pune su prošle, to funkcioniše fantastično. Ja sam je pitala za detalje, tipa knjige, odeća, kako, sad naravno dobra okolnost, oni žive relativno blizu, ali hoću da kažem, to je očigledno tip deteta kome je to odgovaralo i za koje je to zaista bilo najbolje moguće rešenje. E sad, u ovoj drugoj varijanti, znači ako nema sporazum o zajedničkom vršenju roditeljskog prava, o tome je nesporno uporedno pravo i takve prakse Evropskog suda za ljudska prava, taj se sporazum ne može nametati roditeljima. Znači, ne može sud da proceni da bi bilo najbolje da se radi, da se postigne sporazum o zajedničkom vršenju. Ako nema sporazuma, onda preostaje ova druga mogućnost, a to je samostalno vršenje roditeljskog prava. I u vezi sa tim se pojavilo ovo pitanje koje smo čuli u uvodnim napomenama, a to je pitanje položaja onog roditelja koji ne vrši roditeljsko pravo. Znači, obama roditeljima pripada roditeljsko pravo. Oni su oboje titulari tog prava, samo jedan ga vrši, a drugi ga trenutno ne vrši, ali on ima neka prava, ima više prava iz kojih proizilazi taj njegov status takođe roditelja koji ima roditeljsko pravo. On ima obavezno pravo, naravno, da izdržava dete, da održava lične odnose sa detetom, da daje saglasnost za usvojenje, da zahteva izmenu odluke o poveravanju deteta ako su se okolnosti u odnosu na prethodnu odluku u sudsku promenili i tako dalje. Ima još jedno važno pravo, a to je da zajedno sa tim roditeljem koji vrši roditeljsko pravo odlučuju pitanjima koje bitno utiču na život deteta. Porodični zakon samo egzempli kauza navodi koja su to pitanja. To su pitanja obrazovanja, preduzimanje većih medicinskih zahvata, promene prebivališta, raspolaganje imovinom veće vrednosti, nepokretnostima ili popitnim stvarima veće vrednosti,
ali spisak naravno nije iscrpan i taj bi roditelj u svakoj situaciji, ako smatra da se donosi neka odluka koja je bitna za život deteta, takođe imao pravo da zahteva da tome on sam odluči. Upravo zato što ranije zakon o braku i porodičnim odnosima nije predviđao ništa osim te floskule da će tome odlučiti odnos starateljstva, formiran je poseban postupak za zaštitu prava deteta u okviru porodičnog zakona. Mi smo ga i zamislili kao jedan jedan omnibus postupak kroz koji će se štititi sva prava deteta koja nisu zaštićena nekim drugim pravnim putem, odnosno nekim drugim posebnim postupkom. Upravo da bi se vratilo u sudsku nadležnost odlučivanja o tako važnim stvarima, organi starateljstva, nažalost, nisu ni, s obzirom da se radi o nekim od osnovnih ljudskih prava, po stanovištu Evropskog suda za ljudska prava, nemaju kompetencije suda, znači ne mogu o tome da odlučuju organi starateljstva, centra za socijalni rad, a da ne govorim o tome kakav je nivo stručnosti, opremljenosti. Naravno, ima i blistavih primera zaista i mogu se naći rešenja koja zaista su odlična i dobro razložena i tako dalje, ali ako posmatrate Srbiju u celini, to je uglavnom onda vezano za neke veće gradove i centre i za tu bolju ekipiranost. Dakle, po mom mišljenju nije bilo nikakvog razloga za ovu odluku Vrhovnog suda Srbije iz 2007. godine, koji se odlučio da po reviziji interveniše protiv presude koje su bile potpuno dobro shvaćene od strane prvostepenog i drugostepenog suda. Dakle, ako postoji spor između roditelja, radilo se i najviše u praksi, vidim to sporno odvođenje deteta u inostranstvo, odnosno promena prebivališta, dakle jedno od ovih pitanja koja su bitna za život deteta, sud je sugerisao lišenje roditeljskog prava. Po mom mišljenju, potpuno pogrešno. Lišenje roditeljskog prava je sankcija stroga, o tome postoji mnogo dokaza, jer i u praksi Evropskog suda za ljudska prava, koji se pribegava zaista samo ekstremnim, retkim slučajima. Naprotiv, čitav diskurs presude Evropskog suda u vezi sa članom 8, jel i sa povredom prava na poštovanje porodičnog života, jeste da se očuvaju porodične veze uvek kada je to moguće. Čak i u nekim situacijama koje su mogle bi biti zapanjujuće, recimo u tome protiv Italije slučaju gde majka patila od teškog oblika sindroma Minhausen, sindrom by proxy. To je jedan psihotični poremećaj po pravilu majki koje preterano izlažu decu pregledima, medicinskim intervencijama, lečenjima i tako dalje, koje se nekada završavaju tragično, jer sa velikim posledicama, jer lekari na kraju, mislim, dignu ruke i počnu da intervenišu tamo gde ne bi trebalo. Čak i u tom slučaju gde je devojčica bila potpuno depresivna, anksiozna, povređena tim raznim intervencijama koje su rađene, pa je oduzeta od majke i data smeštena na hraniteljstvo, sud je našao povredu, Evropski sud je našao povredu, smatrajući da italijanska država nije dovoljno učinila da se rehabilituju te veze sa prirodnim roditeljem. Dakle, ne sme se olako roditelj lišavati roditeljskog prava, a tim pre u ovoj situaciji koja je po mojom mišljenju potpuno legitimna. To da se otac protivi, da njegova ćerka ode sa majkom u Ameriku jer je njen suprug dobio tamo posao, ili u drugom slučaju u Belgiju, je potpuno legitimno. On smatra da njegovo dete ne bi trebalo da menja prebivalište. On, po mom mišljenju, može da iznese različite razloge za to. Može, recimo, kaže da je dete teško adaptibilno, da je vezano za njega i njegovu porodicu, roditelje, sredinu, da će živeti u gorim uslovima
nego, mada je to naravno ovim primerima drugo teško zamisliti, ali evo zamislite da neko krene danas da se seli u Siriju ili u Irak, to je isto teško zamisliti, ali se može zamisliti i da nešto bude lošije, jel, ponuđeno. Dakle, na isti način, kao što nećete lišiti roditeljskog prava roditelja koji smatra da je previsok iznos izdržavanja koji traži njegova supruga, recimo otac, i da on smatra da treba da doprinosi za izdržavanje nekoj manjoj svoti, nećete ga lišiti roditeljskog prava, nego će sud upravo da odredi kolika je ta mera i koliko je ta visina izdržavanja koja je optimalna u tim konkretnim uslovima. Ili pak, otac koji želi da viđa dete svaki dan, a sud donese odluku da ipak ne može da viđa dete svaki dan, nego će ga viđati jednom nedeljno ili dva puta, isto tako ne vrši nesavesno svoje roditeljsko pravo, pa ga sad treba lišiti da bi se rešio taj spor. Dakle, zašto su se sudovi zbunili, moram da kažem, u ovoj situaciji? Prosto nisu bili naviknuti da sada taj postupak za zaštitu prava deteta posmatraju kao jedno fleksibilno sredstvo koje će da im pomogne da razreše te situacije. Ovaj postupak za izdržavanje im je poznat, postupak za uređivanje ličnih odnosa im je takođe poznat. Ovaj postupak im je bio nepoznat i oni su odjedanput zaključili da sud ne može da arbitrira između roditelja, nego to, eto, mora i oni da reše ili ćemo ovo lišiti, pa smo onda mi kao sud, jeli, izuzeli iz toga da smo involvirani u to suštinsko rešenje koje se predlaže. Ja mislim da to nije dobro i posle toga i apelacijni sud u Beogradu iste takve odluke, verovatno i vi. Ja mislim da to potpuno pogrešno, potpuno nepotrebno, da lišenje roditeljskog prava je mnoga sankcija, za kojom slučaju apsolutno nema nikakvog razloga. Ponavljam, legitimno je pravo roditelja da se sprečava da njegovo dete bude odvedeno u inostranstvo. On će se boriti i ona svejedno, naravno, nekim argumentima pred sudom, ali sud taj koji mora doneti odluku. Sud ne sme da se povuče u onom trenutku jer i kada se upravo od njega očekuje da donese odluku. I evo, s tim ću i završiti da ostane više vremena eventualno za neku raspravu. Ima jedna grupa profesora porodičnog prava koja stalno izdaje pojedine segmente knjige koja se zove Principles of Family Law, koju vodi holandska profesorka Katarina Bulle-Welke. Naravno, Acquis Communautaire, to pravo Evropske unije, nema prostora za materijalne odredbe porodičnog prava, niti to uopšte predmet evropskog komunitarnog prava, izuzimajući neke procesne stvari. Oni su takođe u tim svojim principles došli i do ovog pitanja, je li kad ne postoji saglasnost roditelja, i taj jedan od principa, znači to su principi koji imaju, kako kaže, neku profesionalnu i moralnu težinu, zato što ih je veliki broj autora, profesora porodičnog prava pravio, ali naravno nemaju nikakvu zakonsku snagu, naravno, da. Ali ih vrlo rado svi autori citiraju upravo zbog te autentične važnosti, jel, tih ljudi koji su to radili. Za ovu situaciju oni su takođe rekli, sud treba se potruditi da roditelji postignu kompromis, znači u svim zemljama evropskim se jako mnogo insistira na medijaciji, na tome da se problemi rešavaju van sudske dvorane, pogotovo kada su u pitanju porodični odnosi. Statistika pokazuje da 90%, u Švedskoj i Norveškoj do 95% porodičnih sporova se rešava u medijaciji. Dakle, treba sud da pokuša da postigne sporazum, a ako ne, onda da odluči sud ili da prepusti odluku jednom od roditelja. Ali nikako ne da drugoga liši roditeljskog prava i da ga na taj način kazni. Čak Vrhovni sud
u toj revizijskoj odluci kaže potpuno su neosnovani prigovori tuženog da on ništa nije uradio što je što bi ga činilo nesavesnim roditeljem, on onako to odbacuje potpuno od sebe i kaže da to nema nikakvog značaja taj prigovor tuženog. Ja mislim da tim putem zaista ne treba ići i da bi čak takva neka naša presuda pred Evropskim sudom vrlo lako bila označena kao povreda prava na poštovanje porodičnog života. Eto, toliko hvala vam lepo, pa nastavit ćemo. Hvala profesorki. Naravno nisam, nemamo već fleksibilno što se vremena tiče i radoznalo. Nismo fleksibilno, kažem što se vremena tiče, a i radoznali smo da čujemo nešto. Sljedeći sagovornik, odnosno uvodničar, nam je sudija Pejak Prokeš. Zašto smo se opredelili za ova pitanja koja smo u strukturi i u pozivu naveli kao pitanja o kojima ćemo razgovarati sa sudijom Pejak Prokeš? Iz prostog razloga što je svima nama koji se bavimo porodičnim pravom jasno da ćemo lako razvesti brak bez dece. Završit ćemo na razvodu, završit ćemo eventualno izdržavanje supružnika i mi smo završili kompletnu parnicu. Izvršenje ćemo eventualno ići ako ne bude izdržavanje i to je to. 99% slučajeva, ili da ne govorim sad u procentima, ali po pravilu razvod i svi ostali porodični odnosi u sebi uključuju jedno ili više dece. Kada je u pitanju dete nam se provlači i kroz pravnu parnicu, i kroz izvršni postupak, vrlo često kroz krivične postupke. Tiha je stranka u postupku koja ima svoju poziciju i ta pozicija je kroz prava deteta iz konvencije o pravu deteta se provukla naravno i neka odredba porodičnog zakona. I mi smo se zadržali na onima koje su, čini nam se, kroz primjenu porodičnog zakona se pokazala kao jako važna i gotovo svakodnevna. Dete u sudskom postupku je jedno od tih pitanja. Dete u sudskom postupku u svim, u postupku razvoda, vršenja roditeljskog prava, lišenja roditeljskog prava, porodičnog nasilja, dakle, decu imamo u svim tim postupcima, pa je njihovo pravo koje proizilazi iz konvencije ugrađeno i u odredbe porodičnog zakona da se izrazi i iskaže svoje mišljenje u situaciji kada se utvrdi da je sposobno da formira svoje mišljenje, da se njegovo mišljenje čuje, da mu se posveti dužna pažnja i da se kroz sve ove postupke u svakom slučaju država, sudovi i sve ustanove, naravno mislim i na Centar za socijalni rad i sve ostale ustanove, trude da iznađu parametre na osnovu kojih će i indikatore, objektivni i subjektivni, na osnovu kojih će sud u svakom od tih sudskih postupaka utvrditi što je u najboljem interesu deteta. Dešava nam se u praksi, vjerovatno svakom od vas pojedinačno, da ste bili svjedoci koliko je to nekada teško utvrditi, da se nekada dešava da se čak i ne utvrdi, a prerano presudi itd. itd. Ovo su otprilike razlozi zbog kojih smo ova pitanja ostavili da danas iznesemo i izložimo putem uvodničara sudije Pejak Prokeš. Moram reći da smo u pripremi za ovu tribinu, koleginice i ja, pokušale da nađemo malo štofa i materijala koji bi nam iz sudske prakse pokazao koliko često se utvrdi kolizija interesa zakonskog zastupnika, roditelja i deteta, koliko često sud odredi privremenog zastupnika, odnosno kolizijalnog staratelja. Napravili smo ankete za osnovni sud, za viši sud, za apelacioni sud, sa nekim molbama da nam se odgovori na određena pitanja. Zamolili smo Centar za socijalni rad grada Novog Sada, zamolili smo Pokrajinski sekretarijat kao nadzorni organ da nam oni daju nešto iz svoje prakse. Dobili smo, nećete verovati, pisani odgovor jedino od Centra za socijalni rad grada Novog Sada, koji se sastoji iz jedne rečenice, a glasi ovako: povodom vaše molbe da učestvujemo u prikupljenju podataka, inače su pozvani da participiraju i učestvuju i danas i na svim ostalim tribinama, gde je njihov stručni rad jedna od osnovnih poluga u sudskim postupcima i veliki izvor problema svih nas. Njihov odgovor glasi: povodom molbe da učestvuju u prikupljenju podataka vezano za primjenu porodičnog zakona, obaveštavaju nas da nisu u mogućnosti da realizuju istu na način koji smo mi predložili. Dakle, da ne odgovore ni na što u anketi,
podržavaju istraživanje u ovoj oblasti i ukazuju na neophodnost obezbeđenja resursa za njihovu realizaciju, što god to značilo. Daj pare od advokatske komore. Odnosno, akademija advokatske komore. Tako da to je jedini ovaj odgovor koji smo dobili i hvala na tome. Znači, naša bitka i borba za stručni rad ustanova socijalne zaštite nesmanjeno žestinom nastavlja, a sada pošto su i posudovima smo dobili razno razne obrazloženja zašto su zainteresovani sudijski saradnici i pripravnici i sudije, ali imili vremena odgovore ili imaju previše da sude pa nemaju kada popunjavaju ankete i tako dalje. Ja se zahvaljujem sudijama koji su došli čas da budu sa nama, zato što mislim da smo svi sa svog aspekta i sa svoje strane i sa svoje stručne pozicije negde na istim zadacima kada je porodično pravo u pitanju. I žao mi što nemamo veću saradnju, češću saradnju, stručnu razmenu mišljenja, bez bojazni da jedni drugima namećemo stavove, prosto da se nađemo i da čujemo što struka ima da kaže. Evo, to me se rukovodilo kada smo izmolili sudiju Peja Prokeš da nam izloži nešto od svojih iskustava, nešto obzirom da je uključena i imala je veliku privilegiju da sad skoro učestvuje, odnosno da prati jedno suđenje, jel tako, i u Strasburu. Tako da je jedan sagovornik od koga možemo mnogo interesantnih stvari da čujemo. Koliko ćemo uspjeti da sažmemo večeras, ali u svakom slučaju mnogo hvala što je prihvatila i evo dala bih joj prostor i vreme da nam se obrati. Veče svima. Meni je zaista čast i zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama i ovo nije puka fraza. Ja sam rekla mojim koleginicama pre nego što ste prošli da sam se vratila koliko davno vreme kada sam ja još kao student dolazila da slušam ovde profesore i sudije i drago mi je da je sala večeras puna, ali ne bih, bez obzira na ono što sam ja pripremila za večeras, ja ću samo u kratkim crtama da vam dam neke napomene da bi ostavili vama prostora za razgovor, a čini mi se da sudije retko prihvataju da govore mimo svojih presuda. Znate, mi joj kažemo, sudija govori po svoju presudu, pa se tu možda malo i sakrivamo. Ja nemam taj problem i naprotiv, jako mi je potrebno da čujem šta vi mislite, ne samo u sudnici, ne samo kroz podneske, nego, evo i ovako, retke su prilike da se nađemo zajedno. Svi mislimo da najbolje sve znamo, jer smo deca i roditelji, jer smo svi u nekim porodicama, pa mislimo da znamo i da procenimo i interes deteta i da znamo kako da pribavimo mišljenje deteta. Međutim, mislim da se varamo, pa bih krenula prvo od obuke sudija da se bave porodično-pravnim sporovima. Ja sam imala tu čast, zaista i zadovoljstvo, da u prvoj grupi sudija koje su prošle obuku budem, kada je ta obuka trajala, mislim, nedelju dana, gledam u profesorku, jer ona je bila jedan od učesnika, od predavača, i mislim da, znači, 2005. 6. godina, suviše je veliki, dug period, pravo je živa materija, ovim, zakon je tu, ali mislim da je neophodna, kao i drugim profesijama, kontinuirana jedna edukacija, stalno usavršavanje, praćenje prakse. Evo, znači, u prilici smo da dobijamo odluke Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, da primenjujemo ove standarde. I sada imamo u porodičnom zakonu, naravno, odredbe brojne o tome da moramo, da smo dužni da pribavimo mišljenje deteta, da smo dužni da vodimo računa o najboljem interesu deteta, ali ne postoji definicija. Vi nemate nigde definiciju šta je najbolji interes deteta, nego imate određene parametre, kriterijume sa kojima morate detaljno da postupate, da ih merite u svakom konkretnom slučaju. Verovatno, mislim, ja sam sigurna da svako od vas koji je i zastupao stranke u postupku, osetio je i u sudnici kada dođe sa svojom tužbom, sa svojim strankama, da li sudija ima, da li je senzibilisan, da li ima osjećaj za vašu konkretnu situaciju. Ne samo da puko primeni odredbu zakona,
ili da zatraži mišljenje Centra za socijalni rad o nekom pitanju ili pomoć Centra za socijalni rad da pribavi mišljenje deteta, nego zaista da li je ušao u suštinu problema. Ja, nažalost, čula sam za neke primere gde sudija kaže ja ne želim dete u sudnici, a ne mora da ga dovede u sudnicu. Ali dete mora da, ako je sposobno da izrazi svoje mišljenje kako nam zakon kaže, znači, sudija je u obavezi da se potrudi, da obezbedi da se to mišljenje pribavi na određeni način. Znači, tu sad vidim u praksi već dugo godina unazad veliki problem, mislim da ćete se složiti, sa lošom koordinacijom između Centra za socijalni rad, Centara za socijalni rad i sudova. I, nažalost, imala sam primer jedne porodice, znači iz vanbračne veze sa maloletnim detetom, gde je bukvalno sud svojim sporim, nestručnim postupanjem i Centar za socijalni rad koji je dostavio neupotrebljivi izveštaj, znači oni su doveli do poremećaja odnosa tih vanbračnih partnera koji su pre nego što su ušli u sudski postupak funkcionisali sjajno. Znači, ima potrebe i prostora da se mi sastajemo, da razgovaramo. Ja sam inicirala sada i u osnovnom sudu, mislim da će biti... Zato što im je bila potrebna presuda o vršenju roditeljskog prava. To je bila vanbračna veza, ali naravno mora da ima odluku suda o vršenju roditeljskog prava. Znači, sporazum, u svakom slučaju su morali to da zaključe. Dakle, postoji potreba da se radi, znači da sarađujemo sa Centrom za socijalni rad, da se od njih traži, to je ono što se sudijama isto predočava, da moraju da znaju šta od Centara za socijalni rad traži, kakav zahtev upućuješ centru, znači da ne ostaviš njima onako sa jednom rečenicom dopis neki, pa oni će da urade šta hoće. Ne. Ovi, isto tako je važno onda i kako ćete vi zastupati stranke i šta ćete vi, na čemu ćete vi insistirati. Kod mišljenja deteta, kako sam rekla da neki sudije ne žele da u sudnicu dovedu decu, smatrajući da je to trauma, jest, slažem se sa tim, neka to bude izuzetno da dete dolazi u sudnicu. Ali bilo je primjer... Nije, već psiholozi kažu da uopšte nije trauma i da to da ne pođe... Evo ja ću reći primjer iz svoje prakse. Ja sam decu saslušavala, znači kao prvostepeni sudija, u prostori, u kabinetu, pored moje sudnice. Znači, izašli smo, bilo je dvoje dece, ovo starije dete, znači mlađe je biralo starije da bude osoba od poverenja i mi smo u kabinetu koleginice koje verovatno mnogi znaju, koja je onako neobičan, nije klasična kancelarija, ima puno cvetića, nekih detalja i tako ove sličica. I to je bio jedan prijateljski ambijent gde sam ja mogla da dobijem autentično mišljenje deteta i da se ja po sudi uverim zaista šta je to što je dete reklo, da to nije instruisano ni od koga i to je bilo presudno. Znači, to je onaj mali začin koji na kraju dolazi da donesete pravilnu odluku. Mislim, ovde je trebalo razdvojiti decu, što mi je još strašnije odvojiti brat i sestru. Dakle, postoji način. Onda smo čuli primer jesenas sudije Vrhovnog suda Ljubice Milutinović, koja je rekla da je ona kao prvostepeni sudija otišla u školu ili u vrtić. I tamo, znači, vi kao punomoćnici stranaka možete da predložite tako nešto. Znači, ima hiljadu mogućnosti, samo treba da postoji spremnost. Samo treba da postoji spremnost. Ipak moramo znati, bez obzira što naš zakon ne postavlja granicu, starostnu granicu za donju, za uzimanje mišljenja deteta, tu granicu ne postavlja ni konvencija o pravima deteta,
Znači, postoji mogućnost da se i dete mlađeg uzrasta da svoje mišljenje, da čujemo njegovo mišljenje, ali to ne znači da ćemo uvek mišljenje deteta prihvatiti. Kao što, evo, moje neki saveti i instrukcija da ne, da sudijama uvek, da ne prihvatamo slepo mišljenje stručnog tima Centra za socijalni rad. Znači, mora i to kritički da se, znači, to je samo jedna pomoć sudu. To ne znači da treba uvek presuditi onako kako Centar za socijalni rad kaže. Ok, ako su to, na primjer, ti, ne znam, model tih ličnih odnosa, pa, ali vršenje, o vršenju roditeljskog prava, ako vi možete da proverite autentičnost mišljenja deteta, ako možete da kroz te elemente najboljeg interesa deteta ocenite sve dokaze koji su pred vama, onda je Centar za socijalni rad i mišljenje njihovog stručnog tima samo jedna mala pomoć ili smernica, ali nikako ne jednom dati odgovor i rešenje vašeg spora. E sad, nedoumice su u primjeni, pošto zakon kaže na prikladno mesto, sad koje bi bilo prikladno mesto, znači i tu je širok dijapazon, eto, od kabineta u sudnici, od pića. U okviru jednog projekta rađene, donete su smernice, kaže, za učešće deteta u građanskim sudskim postupcima i procenu najboljeg interesa deteta. I tu su se, u toj publikaciji su izdvojeni slučajevi kada se ipak neće uzeti mišljenje deteta, iako je ono sposobno da izrazi mišljenje. I mislim da i tu onda, o tome vi stalno govorimo kao advokati, kao zastupnici stranaka, ako nas slušate, znači da imate razumevanja da ne mora svaki put da se uzme mišljenje deteta. Znači, moguće je, znači, situacija kada imamo saznanja da je dete izloženo ogromnom pritisku, da je znači, instruisano da pruži iskaz u određenom pravcu. Onda odustajete, nećete to uraditi. Onda postoji i situacija koju morate opet kao profesionalci, moramo svi zajedno kao profesionalci da prepoznamo, da dete vidite da ono veruje da ako da mišljenje, da će izgubiti ljubav ili bliskost onog drugog roditelja, pa se ustručava. Ili, naravno, ako postoji nasilje u porodici, to nam je odmah alarm i procenit ćemo i tu da li možemo i nećemo insistirati da se uzima mišljenje deteta. Nekada su drastični slučajevi da bi takav neki iskaz, odnosno mišljenje, davanje za sudski postupak ugrozilo čak fiziološko, kažu, ili psihološko funkcionisanje deteta, a nekada dete nema ni prave informacije o postupku, niti ima osobu povodnu koja će mu to saopštiti. Međutim, pored svih ovih, sve to ovog što je nabrojano u ovim smernicama, sada se vraćam na ono što je moj deo posla. Znači, ako ovo uradim, ja u presudi moram da napišem obrazloženje zbog čega to nije urađeno, zašto to nismo uzeli u obzir i da se obrazloži. Znači, eto, to je nešto na čemu i vama savjetujem da insistirate. Znači, da se to proverava i da to bude jedna saradnja, da se insistira i u centrima za socijalni rad, ali i ovamo prema sudu, da se vodi računa o tome. E sad, da ne bih, znači, što se tiče obuke, to moram da kažem da se ja zalažem za obnavljanje licenci, kontinuirana obuka i obnavljanje ovih licenci za porodično pravo, da će to biti ili ne, i isto mislim, a mislim da i puno advokati bi trebali koji zastupaju u porodičnim sporovima da bi morali isto da prolaze obuku, pošto dok ne dođe porodični sud. Evo, to vam je ovako za diskusiju ili ste razmišljeni. Ono što sam izdvojila, to su neki primjeri iz sudske prakse, ali ne bih oduzimala vreme, mislim da je već 7 sati, samo ću jedan predmet koji je revizijski, pošto se to nekako nastavlja na profesorkino izlaganje i na ovu temu oko najboljeg interesa deteta, i mišljenja deteta, ali i lišenja roditeljskog prava.
samo ću kratko činjenice, pa možda da prodiskutujemo. Dakle, ovo je revizijska odluka 634/17. Ovde je devojčica rođena 2008. godine, živi sa majkom, otac, znači od rođenja, iz vanbračne zajednice, otac radi u inostranstvu i uglavnom je odsutan i retko ima kontakte sa detetom, čak su oni i posredni više preko njegove majke, znači bake po ocu, dete ponekad ovaj, vidi tatu. I dogodilo se da je majka dobila posao u inostranstvu, ne znam sad u kojoj državi, ali povede ćerku sa sobom bez saglasnosti oca. Otac podnosi tužbu, ovde sad kaže, radi potpunog lišenja roditeljskog prava majke, i dete je tada imalo 8 godina, tamo u inostranstvu gde majka radi pohađa internacionalnu školu na engleskom jeziku, adaptirano, postiže odlične rezultate u školi i sad sudovi usvajaju tužbeni zahtev i prvostepeni i drugostepeni i majku lišavaju roditeljskog prava jer je, kaže, odvela dete u inostranstvo bez saglasnosti drugog roditelja. I kaže, na taj način je postupila majka protivno članu 68 porodičnog zakona i kaže da, i kaže, radi pravilnog psihofizičkog razvoja deteta u najboljem interesu deteta je da se izmeni odluka o vršenju roditeljskog prava i da se odredi da otac samostalno vrši roditeljsko pravo i da se majka liši roditeljskog prava. E, kod ovakvih činjenica Vrhovni kasacioni sud ukida odluke, što je mene jako obradovalo, a mislim i vas, kada slušate. Zato sam ovo i odebrala. I kaže ovako, sad sud analizira sve ove činjenice i kaže, poziva se na član... Ovo je sud hteo da liši? Ne, nekako podatak. Možda i znam, ali nije bitno sad za ovu priču. Dakle, upućuje na odredbu člana 65 porodičnog zakona koji kaže, sad citiramo, ako je dete sposobno da formira svoje mišljenje, znači ovde kaže, jeste da je dete mlađe od 10 godina, ali ako dete ide u internacionalnu školu, postiže rezultate na engleskom jeziku, u drugoj sredini adaptirano, naravno da ono može da kaže svoje mišljenje. I naravno da je treba pribaviti i mišljenje deteta, a onda se komentariše da sudovi nisu, gde blago, po meni rečeno, nisu dovoljno vrednovali i raspravili pitanje najboljeg interesa deteta. Mislim da su ovde sudovi potpuno promašili o najboljem interesu deteta. A lišenje roditeljskog prava, to je pitanje koje stvarno meni nije trebalo da se tako reši. Dakle, sad sud kaže, malo je bilo problematično ovo odvođenje deteta u inostranstvo zbog konvencije, pa sam mislila kako se Vrhovni sud iz ovoga izvukao, ali kaže sud, činjenica je da je majka učinila prekršaj odvodeći dete u inostranstvo bez saglasnosti oca, ali okolnosti konkretnog slučaja koji se tiču uslova i boravka i oca i majke u inostranstvu morale su biti detaljnije sagledane pre odlučivanja o vršenju roditeljskog prava, to je izmene. I sad oni kažu u spisima postoje pisani dokazi da dete savladava program i tako dalje i tako dalje. Dakle, po meni ovo je jedna zanimljiva odluka i ohrabrujuća. Jer, evo, ipak Vrhovni sud nije dozvolio, malo je odstupio. Može biti prvi korak. Da. Ovo što je govorila profesorka, da reći ću, to je 634/17. Dakle, profesorka je malo čas govorila o ovom stavu vezano za lišenje roditeljskog prava kao najstrožoj sankciji. Ja se potpuno slažem i evo moram s vama da podelim da ja jesam u problemu, jer ja ne mogu da sudim drugačije nego što je stav Vrhovnog suda. Odnosno, mogla bih evo sada ovako, bez obzira na moje uverenje, znači ja moram da obrazložim svaku odluku zašto mislim da ne treba lišiti roditeljskog prava i zaista
ja se trudim da tako i uradim, ali onda mora da prođe ovu kontrolu revizijsku i koliko su moje saznanja, nisu jedinstvene, nisu dio u Vrhovnom kasacionom sudu i tu je podeljeno i postoji jedna grupa sudija koje dele, evo, profesorkino i naše ovde mišljenje, da je to najdrastičnija kazna za roditelja i da postoje tačno, znači zakon lepo kaže, porodični koji su uslovi za potpuno i za delimično lišenje, a da ovo uopšte nisu situacije gde treba lišavati roditeljskog prava. Kad ne znaju šta će. Dakle, ja sam pripremila još neke odluke, međutim, ono što je još zanimljivo, to je da je u odluku predmet Cvetković protiv Srbije. Ako bude vremena, možda o tome da prodiskutujemo, ako vam je poznato bilo šta iz tog predmeta, jer tu isto možemo da vidimo kako je u stvari neizvršavanje privremene mere i protek vremena dovelo do izmen drugačijih okolnosti i kako je ceo postupak tekao vezano za vršenje roditeljskog prava, ali hajde da čujemo i vas, nadam se da sam bar prikazala ono što su naše dileme i što nam je zajednički posao u budućnosti, meni se čini još dugo. Hvala vam na pažnju. Ja bih htjela samo par rečenica da kažem, mislim da je važno. Kritikovali smo malo čas Vrhovni sud Srbije i Apelacioni sud u Beogradu, a pridružio se i Novosadski. A evo ja ću sad da kritikujem moje uže fak kolege. Dakle, kad je usvojen porodični zakon 2005. godine, onda se ne znam kako, odnosno znam kako, ali bih rekla nekritično, počelo da prihvata mišljenje nekih pravnih pisaca, među njima profesorka Nevena Petrušić, mislim ja o tome s njom direktno razgovaram, koja predaje građansko-procesnom pravu Nišu. Dakle, njihovo je tumačenje da srpski porodični zakon ne dozvoljava da se uzme mišljenje deteta mlađeg od 10 godina. To apsolutno jezičko značenje norme ne dozvoljava takvo tumačenje. Evo ja ću vam sad pročitati član 65, stav 1. Dete koje je sposobno da formira svoje mišljenje ima pravo slobodnog izražavanja tog mišljenja. Stav 5. Dete koje je navršilo 10. godinu života može se samo, odnosno preko drugog lica, stav 4. Dete koje je navršilo 10. godinu života može slobodno i neposredno izraziti svoje mišljenje u svakom sudskom i upravnom postupku u kome se odlučuje njegovim pravima. Dakle, intencija zakonodavca, odnosno oni koji su pisali zakon, mislim da je to jasno iz čisto jezičkog tumačenja, jeste da će za dete mlađe 10 godina sud utvrđivati da li je u stanju da formira svoje mišljenje, pa će ga uzeti kada utvrdi da jeste, a sa druge strane da za dete starije od 10 godina je zakonska pretpostavka da može da formira i sud bi drugim rečima morao da obrazloži zašto nije uzeo mišljenje deteta. Kao što je Evropski sud za ljudska prava u tom skorašnjem predmetu M1 protiv Hrvatske rekao, baš su upotrebili jedan izraz koji je vrlo neobičan za odluke, da je sud strasburški particularly struck, pa činjenicom, znači posebno zapanjen, činjenicom da Hrvatski sud 4 godine nije ni jednom saslušao devojčicu koja je stara bila od 12 godina na kraju tog postupka, u jednom teškom predmetu gde se desilo i fizičko i psihičko nasilje. Prosto zapanjen kako sud uopšte ni jedan nije do tog trenutka našao za potrebno da uzme mišljenje deteta. Nažalost, posle svega što sam ja lično napisala, bar na 15-20 mesta, rekla na ovakvim ili sličnim prilikama, sada na ovom savjetovanju koje smo imali povodom 12 godina porodičnog zakona u novembru mesecu na Pravnom fakultetu u Beogradu, profesorka Nevena Petrušić je dala tekst u kojem ponovo kaže, znači sve te godine
U krajnjoj liniji sudska praksa to demantuje. Ona ponovo u tom tekstu iz novembra 2017. tvrdi da je velika mana porodičnog zakona što ne dozvoljava uzimanje mišljenja deteta mlađeg od 10 godina. Mislim, no comments, ja. Mi imamo i načelni stav psihologa, neče da mi kažu detetu ispod 4 godina se ne vrata. Tačka. Da. Uveštačenje. Ima, ja mogu da vam preporučim. Ne znam da je načelni, ali ima tako. Da, ima, da. Profesorka Jelena Srna, koja je profesorka dečije psihologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu, je napravila jednu lepu knjižicu, mi smo je napravili za potrebe pravne klinike, koja se zove Pravni intervju i izdala je knjigu, izdala je OEPS. U toj knjižici imate vrlo dobro uputstvo i upućivanje na dalju literaturu o tome pitanju koje se tiče je li nesta načina uzimanja mišljenja deteta. Ona kaže na tom, u tom tekstu da su ti protokoli po kojima se deca, sa decom razgovara, vrlo slični, da tu postoji u njihovoj struci potpuno saglasje i da prosto, po mom mišljenju, deo treba da bude i obuka sudija, znači sudije u okviru te obuke specijalizacije za porodične sporove svakako bi morali da imaju taj deo koji se tiče jeli, veštine intervjuisanja, a sa druge strane uvek su na raspolaganju dečiji psiholozi, dečiji psihijatri koji su, ja razumem da to se zbog troškova izbegava i da se ide na centre, ali čini mi se bar u tim situacijama kada je stvarno važno da se to mišljenje deteta čuje, da se proceni da li je autentično ili je indukovano na neki način ili je dete u konfliktu interesa, mislim da stoje na raspolaganju veštaci koji to mogu da urade na krajnji profesionalni i dobar način u srpskom. Da, ti prešli mi, što mi u poslednje vreme, u poslednjih nekoliko godina, skoro u svakom predmetu, na kraju idemo za veštačenja, da, jer su nalazi mišljenja centara za socijalni rad neko loši, da su stranke bez obzira na izlaganje velike troškove prinuđene, da takve predloge daju, a onda i sudovi da takve predloge prihvataju. I ja stvarno mislim da nemam naravno uvidu kompletnu praksu, ali ono šta imam u vidu jeste da su 70-80%, prema svaki predmet gde oba roditelja pokazuju i završenje roditeljskog prava se tako završava. I u nas je vrlo često. Da. Pa evo, za sada toliko od uvodničara i nas, pa da čujemo da li ima neko nešto zanimljivo da kaže, primeti, pita, da razgovara. Da. Pa nije važno da nema ispustva, ja sam očekivala da će biti pitanja, predloga, ideja, da probijele. Evo ovako, jedan primer iz prakse, advokat Srđan Popović iz Novog Sada. Imao sam predmet gde sam zastupao tužioce u postupku za zaštitu od nasilja u porodici. I bilo je dvoje maloletne dece, centar za koje su bila tužioci i zastupao ih je otac. Protiv nekih drugih članova porodice je bio postupak. U tom postupku Centar za socijalni rad je odbio da obavi razgovor sa tom decom, zato što je prethodno u vezi nekih drugih sudskih postupaka obavio razgovor sa članovima te porodice. Na neke potpuno druge okolnosti koje se uopšte ne tiču događaja koji su predmet tužbenog zahteva. Sud je naložio ponovo Centru za socijalni rad da obavi razgovor, a da, Centar za socijalni rad je bez obavljenog razgovora dao svoj stručni nalaz i mišljenje. Šta je bilo obrazloženje zašto odbijaju razgovor? Da nema potrebe, jer su već pre pola godine, godinu dana, obavili razgovor na neke druge okolnosti, znači nevezano za sam predmet tužbenog zahteva. Ne bi si ni da. Da. I sud je naložio Centru za socijalni rad da obavi razgovor, na šta je Centar za socijalni rad odgovorio da nema potrebe. Nakon toga smo mi predlagali da se saslušaju ta deca od koje je jedan dečak koji je tada, ja mislim, 14 ili 15 godina, a sudija je odbila da ga sasluša zato što je on previše mlad i da se ne bi stresirao. I na osnovu tako izvedenog činjeničnog stanja sud je presudio.
Sad, šta mi da radimo u takvoj situaciji? Ja sam pisao čak i pritužbe na rad Centra za socijalni rad, koje su bile naravno odbijene brzinom svetlosti i tako. To je situacija. Da, ima tu, ako smem da se nadovežem, propusta na strani suda koji smatra da ne može da daje nikakve naloge. Mislim, bilo je takvih izjava u sudnici od strane sudija da oni ne mogu da daju naloge Centru za socijalni rad. Ni te vrste, niti recimo da se snimaju kontakti između roditelja i dece u Centru za socijalni rad. Tu sad nema načina da se sudija prizove znanju i da se sudiji predoči da to nije tačno, znači da je sudija tu da izdaje naloge, a da su neke druge ustanove tu da te naloge slušaju i da uvijek postoji način da se to uradi. Tako da mi ne znam šta treba sve da radimo, ali nešto ne smemo da odustajemo, to je izvesno. I moramo da pronalazimo načine da i ovakvim pomalo bezizlaznim situacijama animiramo sud da radi ono što mu je posao. Ja sam već spomenula da sam napravila jednu inicijativu, to se s vremena na vreme i radi, znači sastanci direktni sa porodičnim sudijama u osnovnim sudovima i predstavnicima Centra za socijalni rad, pa nekako u direktnom razgovoru to može, ali što je preduzeto, to je do sada, doduše bilo je samo jedna radionica, tako smo mi to nazvali, bila je koleginica iz Kragujevca koja je upravo radila prezentaciju, u stvari njena tema je bila saradnja sa Centrom za socijalni rad i kako se drugo zove, ali posto. Pravilnik o normativima, standardima i već sad rada Centara za socijalni rad. Znači, sudijama je na toj radionici i mi bi voljeli da to, nadam se da ćemo obnavljati, da što više sudija prođe tu, makar informativnu obuku, jer smo im tu, informativne radionice, jer smo im tu predočili upravo šta treba da, na čemu treba da insistiraju. Znači, sud je taj koji mora da da zadatak i da insistira na tome. Vi ćete predložiti, ali na nama je. E sad, to mora očigledno da se obnavlja i da idemo sa što više radionice ili obuka ili zajedničkih. Mi smo ranije imali, znači, zajedno program obuke i za sudije i radnike Centara za socijalni rad. Recimo, ja sam išla u Centar za socijalni rad, ali to je bio isto neki projekat. Znači, Centar za socijalni rad sa njihovim stručnjacima, bili su psiholozi iz Hrvatske, bili su, znači, trening za uzimanje intervjua, kako postavljati pitanja, pitanja otvorenog tipa, zatvorenog, lutke, pokazivanje na lutkama, to je jako bitno i kod nasilja, znači da prepoznate. Tako da ima bezbroj mogućnosti, samo treba energije, volje i evo, svako od nas nekako uradi jedan mali korak, pa možda ćemo uzeti. Pozivajte se na praksu Evropskog suda, da, to je pozivajte se na pravnu teoriju, na komentare, na strane pisce, mislim, to je sve legitimno. Zaista, to se radi u stranim pravima, to mnogo više cirkuliše u pravnim sporovima nego to ne dosiđu. Činjenica je da nemamo sagovornika, izvinjam se što upadam, da nemamo sagovornika u ovoj polugi, imamo nekoga ko zastupa prava i interese stranaka, advokata koji predlaže, imamo predstavnike suda koji kažu mi dobijemo servirnu situaciju od onoga od koga može, to je organ starateljstva, jer moramo da tražimo mišljenje, jer zakon kaže gde mora, gde može, a po pravilu se uzima uvek. Ali je zona sumraka tamo gde punomoćnici nemaju pristupa, gde su stranke u situaciji da se koristi materijal, pažljivo sam slušala kolega, meni se apsolutno ista situacija desila, to je po defaultu. Imam tužbu za nasilje koja je proistekla posle nekoliko godina, od kada je isto vanbračna zajednica koja nikada nije postojala, ali postoje dvoje dece, osetila potrebu da uradi neka pitanja i u momentu kada se odlučuje i odluči kakav je režim viđenja dvoje dece sa ocem koji je iz druge sredine, otac počinje da zloupotrebljava to pravo na viđenje, dešava se jedan pakao, tražimo, dešava se nasilje, prvi put fizičko kažnjavanje, drugi put fizičko kažnjavanje drugog deteta, ruženje majke, najgrđi izrazi, ponižavanje, dovođenje pitanja njenog vaspitnog modela itd. Jedno, da ne ulazimo u zonu sumraka šta je emocionalno i psihološko nasilje, da se dešava fizičko, podnosimo tužbu radi zaštite od fizičkog
i emocionalnog, na kraju krajeva, zlostavljanja i maltretiranja. Centar za socijalni rad kaže, mi smo se o tome izjasnili kada, u vreme kada smo odlučili da mama treba da vrši roditeljsko pravo i uredili način viđenja. Mama i tata se ne vole i to je. Sud ponovo traži, oni ponovo daju isto mišljenje, jer oni imaju jednog voditelja slučaja koji kad dovuče dete u proceduru tamo ili dvoje dece, oni imaju Petra ili Maru ili Đoku koja je voditelj tog slučaja. Šta god se kasnije desilo, iako je protokol o zaštiti deca od zlostavljanja i zanemarivanja, molim? Uvek ide kod toga. Da, da, on je voditelj slučaja. I Bože moj, ovi ostali se smeju. Za sva vremena. Bez obzira što je jedan protokol koji je vrlo ozbiljan i vrlo ozbiljno propisuje proceduru postupanja centara za socijalni rad i timova za sprečavanje zlostavljanja, oni to upute isto moj, kaže, aha, znam mamu i tatu, znam problem, sudu za to mišljenje. Jednom, dva puta, tri puta. Ne upušta se, kaže, nema tu nasilje. Doviđenja, prijatno, presuđena stvar. Potpuno vas razumem, ali nama u ovom kontekstu zaista nedostaje sagovornik iz centra ili sagovornici iz centra. Ono što nama ostaje da iniciramo i da bušimo, da se bavimo proučavanjem zaista sudske prakse i da upućujemo na to, na elemente, na literaturu gde se kaže na koji način se nešto utvrđuje, šta se sme, šta se ne sme, nešto gde ćemo sudu dati objektivnu mogućnost da proceni da li je bilo, odnosno stručnog kapaciteta da proceni je li bilo nasilje ili nije, da li je dete ugroženo ili nije, da li šta je najbolji interes deteta i to je naše, dalje od toga ne možemo ostati uporni i ići do revizije. Da. Ali i preti se Strasburom o vaših ustavnih. Ali to je posebna tema, to je posebna tema što nama u Centru socijalni rad ne dozvoljavaju uopšte prisustvo. Ne, oni imaju pravila postupka koje niko ne zna šta je to, koji je to poseban upravni postupak, što je to iz porodičnog zakona što primenjuju, oni primenjuju svoja pravila koje su samo, oni su samo dovoljni. I pretpostavljam da i kolege koje su pokušali da idu sa strankama, koleginica Krpiš i ja sam bila u jednoj drastičnoj situaciji gde je bilo saslušanje dece u skrinj sobi, to je nevjerovatno kako se to odvija. Tada tek vidite koliko je to bez ikakvih pravila i bez minimuma nekog profesionalnog slučaja. Koliko je beznadežno. Koliko je beznadežno. Ali znači postoji taj pravilnik o to treba standardima, normativima, nađete da insistiramo na tome. On je dobro na zakonu o socijalnoj zaštiti. Da, od njega vrsta kodeksa njihovog rada, onoga šta oni moraju da obezbede u svome radu. Da, to je pravilnik o standardima, normativima i pravilima rada postupanja, da. Čim ukusat će to prvo, budući vam izbaciti ovo ostalo. Znači, na tome se mora insistirati i moramo insistirati. Ja sam to i pre, ne znam, 3 godine, kada smo imali onaj nerastavljeno vodu pred nacrta, ono to pitanje poteka da bi mi nekako morali i sud bi nekako morao da insistira kod tog centra za socijalni rad, jer to što oni dostavljaju se zove nalazi stručno mišljenje. Da se iz tog centra neko pojavljuje bez obzira koliko oni tamo nemaju dovoljno kadra, ako se to zove nalazi stručno mišljenje, onda mi imamo pravo da postavljamo pitanja povodom tog nalazi stručno mišljenje i neko treba da nam odgovara na ta pitanja. To je jedna stvar, jer inače ne znam zašto se zove nalazi stručno mišljenje. I drugo, oni taj nalaz za stručno mišljenje pišu nakon što su obavili te famozne razgovore, kako god to zvali, psihološke ili ne psihološke, u Centru za socijalni rad, pri čemu tim razgovorima nema nikakvog traga, da bi mi ishodovali taj neki snimak tih razgovora, to je čitava golgota. Evo, kažem, ja sam imala takve odgovore od sudnici, od sudija, da nemaju način, da to nije u njihovoj kompetenciji da nalože centru. Pa ako nije u sudskoj kompetenciji, da ne znam u čijoj je. Znači, na tome se mora insistirati. Mi ne možemo da kontrolišemo to što radi taj centar za socijalni rad, jer je to ključni problem. Nema kontrole toga šta oni rade. Postoji nadzor, ali mi smo imali čuvali iskustva, znači tražite nadzor stručnog rada centra i onda najčešće, ne znam da li su oni tamo drugom stepenu zatrpani, šta se dešava, ali najčešće dobijete tako površne odgovore, tipa mislim nisu povređena jedna pravila, ili ako su baš radi o drastičnom kršenju, kakve smo Mirela i ja imali jednom, nažalost, užasno teškom predmetu sa, nažalost, verovatno većim posledicama po decu, a zbog očajnog rada centra i zbog lošeg rada pokućnog sekretarijata. Znači, kada su previdi bili drastični, je on i nakon što se sud obrati, znači nije bilo dovoljno da se stranka obrati i da traži nadzor,
rada centra, nego je i sud, a opet nakon nalaza veštaka koji je bio potpuno suprotan mišljenju centra, shvatio, a sud je na osnovu mišljenja centra doneo prirodnu meru i promenio roditelja koji vrši roditeljsko pravo po privremenoj meri. I onda kada je stigao nalaz veštaka koji je kontradiktoran i potpuno zapravo suprotan, sud je shvatio da se tu nešto dogodilo, da je izgleda neka velika greška se dogodila i onda je brzo odreagovao na predlog punomoćnika stranke da se traži nadzor stručnog rada Centra za socijalni rad, na tome insistirao. I onda je stigao ovaj izveštaj o tom nadzoru sa gomilom konstatovanih direktnih propusta Centra za socijalni rad i zahtevu direktoru centra da pokrene postupak za utvrđivanje pojedinačne odgovornosti, da smeni kompletan tim koji radi u tom centru. I ništa se nije dogodilo. Znači, nikom se tamo ništa nije dogodilo, tim se nije promenio, ništa se nije promenilo. Podali smo krivičnu prijavu do mesnog rada koja se opstruira u tužilaštvu više od godinu dana. Znači, mi ne možemo da pomerimo stvari koristeći sve moguće mehanizme koji su nam na raspolaganju, ali i ruku na srce, ne moramo da izvršimo privremenu meru, odnosno ne možemo decu da vratimo po privremenu meru. Dobro, to je sad već, jer je to deo, da, iste priče. Suština je da treba biti uporan na nekoliko frontova, dakle, u sudskom postupku, u ovom specifičnom upravnom postupku, da treba tražiti nadzor i da treba insistirati na tome. To je strašno iscrpljujuće. Nekada urodi plodom, nekada ne. Ovo je slučaj koji je zaista drastičan i u kome smo obe jahale, da kažem, svaka sa svojom aspekta, radimo za jednog klijenta i vrtimo se kao pas koji grize sopstveni rep, ali je činjenica da smo prvi put dobili nalaz nadzornog organa, odnosno utvrđene drastične i ozbiljne nepravilnosti, čak i predlog osnivaču, dakle gradu Novom Sadu, koji ima direktora, koji je umeđu vremenu i status VD-a izabran za direktora. To nas ne demorališe, pošto smo mi, ne znam, odakle crpimo energiju. Izvoli, izvini, nešto smo ti se spremili. Nema veze. Ja sam opet Svetlana Nedeljković, htjela bih samo da postavim pitanje kad ste govorili o zajedničkom rešenju roditeljskih prava. Kakav je konačan stav apelacionog suda? Šta treba da se sadrži sporazum zajedničkom rešenju roditeljskih prava, s obzirom da od različitih sudija u prvom stepenu imamo različite stavove? Kad pustimo predlog za sporazum i razvod braka koji sadrži sporazum o zajedničkom rešenju roditeljskog prava, jedni nam kažu treba ovo, ne treba ovo, meni samo interesuje šta na kraju treba da sadrži. Ja bar nisam videla neko... Nama se pozivaju sudije na stav apelacionog suda, tako. Kad nam kažu ne možete ovo, morate ubaciti ovo, no, sad sam zapravo. Neka vam kažu da je presudno da se unese izdržavanje. Visina izdržavanja. Visina izdržavanja. Visina izdržavanja. Tačno, da. Nama li jasno. To sve da smo pravo se kaže. Neće ti kažu se na ovom listu se dešava. Mi na ovoj pravoj klinici. I model viđenja, ako možemo dodati i model viđenja deteta se može također se unese sporazum, što je apsolutni paradoks. Pitamo zajedničko pitanje. Znači, visina izdržavanja i sporazum. Sve traži isto kao da je u sada. Da, da, da. To je isto. Nije samo smisao sporazum. Mislim da je ipak manji broj prvostepenih odluka stigne u drugi stepen. Tako da vi mnogo toga stvari ne vidim šta. Ali meni je u par predmeta, znači baš se je sudija pozvala na, to je stav apelacionog suda. Šta, neku odluku vam je dala? Nije mi dala, samo je rekla da to tako mora i ovo može ovdje. Što ne stopirate, pa... Samo tražite. Sami, bez. Broj odluku, broj odluku. Sredice na koje zauze stav. Brač drugovima, zapravo sad već za sad se još bračili, koji me prestala zajedno sa života, su se nešto sporazumeli, to su stavili na papir, ništa nije protivno zakonu, i onda meni sud ja kaže, ja ovo neću, ovo ne može ovako. A šta ako su se oni tako sporazumeli? Znači, nije ništa protivno zakonu. Zašto ne? Zašto ne može? I onda do te mere nas gnjavaju da stranke odustanu od toga samo da se završi taj sporazum. Da su nekada konflikti razumije da je jednostavniji nego da je po sporazumu. Znači oni su se tako dogovorili i mi smo to stavili na papir, oni su se s
tim se glasili pred sudom i onda sud kaže ja ovo neću biti u mojoj presudi. E sad je pitanje sve da li gurati do kraja ili izaći u svoje stranke u susret preći, aj neće sud ja tako daju vam. Ja recimo predstavim strankama da odlučim ko sam ja da sad kažem ja pa sad ovo izbacite. Iz vašeg sporazuma. Ne, nego ćete vi ostati kod tog sporazuma, pa neka sudija donese odluku da ne prihvate takav sporazum, pa ćete se vi žaliti i vidimo čemu je problem. Ali imamo situaciju da ovo mi samo da se razvedemo. Pa da, ali mi tako idući vidimo manje govora stiš, tako se stvara ovo što ti prase. Onda smo nekako čorso kažu. A isto imam još jedno pitanje, imam tu zanimljivo prebacivanje loptice između suda i Centra za socijalni rad. Gde recimo sud kaže mi ne možemo to da naložimo Centru za socijalni rad ili kaže o tome treba da odluči Centar za socijalni rad, Centar za socijalni rad kaže ne o tome treba da odluči Centar, ali recimo bio je predlog Centra za socijalni rad u stručnom svom nalazu i mišljenju da majka zato što očigledno po nalazu i mišljenju Centra obstruiše dete i zbog toga onemogućava oca već 4 meseca da viđe dete, da bi majka trebala da posećuje i da ide u savjetovalište za brak i porodicu. Centar za socijalni rad je uputio da o tome sud odluči i da obaveže majku da ide u savjetovalište. Sud je rekao to nije u našoj nadležnosti. Centar je rekao to... Centar je rekao da oni o tome, oni ne mogu nekog naterati. A ne znam što znači korektivni nadzor na vršenje roditeljskih prava. Dobro, oni se stvarno prave blesevi da oni ne znaju da imaju te nadležnosti, korektivne i preventivne, da to se vrlo, nažalost, često dešava. I meni je se šta se dešava kad se utvrdi, recimo, da majka je očigledno instruisala dete, da je očigledno instruisala ceo postupak tako što je prvo optužila oca da je vršio nasilje nad njom, onda kad videla da to baš ne prolazi, onda idemo priča o nasilju nad decom, onda kad vidi da i to baš ne prolazi, onda imamo i seksualno nasilje, nakon se utvrdi da od toga ništa nema, i šta onda sa majkom u toj situaciji, pa očigledno da je sve to izmanipulisala celom situacijom, gde otac zbog toga nije, naravno, centar zbog svih tih novih situacija ne donosi mišljenje jedno 6 meseci, otac uopšte ne viđa decu 6 meseci, jer imamo sve ove sumnje, koje se nekako ustanovile da su potpuno neosnovane, bez bilo kakvog dokaza. I šta se dešava onda sa majkom koja tako nešto radi? Dobro, nema uveš odgovora na tako potpuno pitanja, da. Centar kaže samo kući će ovo savjetovati, da ste pošto oči da zanima, da ne može da se nosi sa ovim stresom koji nosi ove razloga za ove postupak i da, činjenica je da među tim prijavljenim nasiljima imamo priličnu količinu manipulacije, ne znam tačno koliko, ali priličnu količinu zloupotreba. Vraćamo se ponovo na stručna kapacitet. Da, ja sam sa koleginicom baš pričala da u zadnje vreme svaka tužba za razvod braka sadrži meru zaštitu nasilja u porodici ili je pre toga bila izrečena ona hitna mera, da li 48 sata ili 30 dana udaljenja oca. Dobro, to je sad pitanje koje ćemo da bolje se baviti na jedan tribina se baviti zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Pa to je trebalo da bude za jedno mesec dana, među tim pomerene za jesen, jer smo za jednu strasporu. Jako nam je veliki broj sagovornika i ima sigurno koji treba da uključimo. Da, od policije, od te ekipe, pa tužilaštva, pa suda, pa ponovo ne zaobilaze centar koji nam isto ovako govore, tako hvala. Tako da smo ostavili da to sve malo, a ima velikih problema u primjeri, to su nam signalizirali svi sagovornici i onda smo ostavili da se jesu. To će biti da, da, to će biti to spredno. Da, to je Daliborka, da, da, da. Bilo je ovo kako sluči redan zajedca, mi smo vezano za neke rezultate terorijačke. To je ključna stvar, je kako će ti policajci i ti tužioci biti obučeni da razlikuju te slučajeve manipulacija koji sigurno ima od stvarnih slučaja. Jer kažem vam, evo statistika sa sve tim zakonom koji sad će godinu dana kako se primenjuje, nikad veći broj ubijenih žena za 3 meseca. Šta to znači? Ako iz tome postoje desetine i desetine i stotine postupaka koji su uvođeni. Jako puno izrečenih hitnih mera. Jako puno izrečenih hitnih mera. Ogromna količina izrečenih hitnih mera. I svake hitne mere proistekne dužnost zašto je nasilje u porodici. Jer ovo što je recimo signifikantno meni bilo, zaštitnik građana Saša Janković dok je bio na toj poziciji objavio jedno istraživanje 45 slučajeva nasilja u porodici gde je on utvrdio propuste
nadležnih organa, to je naravno bilo pre nego što je ovaj novi zakon usvojen. Fascinantno je za mene bio podatak koji on tu objavio, da je skoro 1000 ljudi u Srbiji, najviše među policajcima i radnicima centara socijalni rad, već bilo obučavano više puta za postupanje u slučajevima nasilja u porodici. I da to apsolutno nikakvog efekta ne bi bio jako ozbiljan znak da nešto sa tim obukama nije u redu. Tako da... Evo mi našo obuka za sudije, isto po tom zakonu postupanje, dobijanje komunikacije, postupanje po zakonu sprečavanja nasilja u porodici. Mi smo došli, odslušali smo to dva dana. Svi koji smo malo razmišljali o tome, pročitali zakon pre nego što smo došli, imali smo gomilu praktičnih pitanja za koje smo pretpostavili da će se postaviti kao problemi u nekom momentu. Nismo ni jedan odgovor dobili, stavamo smo upućivani na odredbe, otprilike snađite se sami. Čak sam ja na jedno pitanje koje sam postavila dobila odgovor, zašto se vi brinete kako će policajac odraditi svoj deo posla, to nije u vašoj ingerenciji. Pa to nije tačno, tačno je delimično da nije u mojoj, ali od onoga kako će on odraditi svoj posao, pa kako će tužilac proceniti to što je policajac uradio, zavisi moja odluka, a ja na kraju odluku donosim samo na osnovu dokumentacije koju imam, što je inače veliki propust, ne mogu uopšte da imam dodirnih tačaka i kontakt sa osobom koja se naziva nekim nasilnikom i tako dalje. I se potrebno da procenjujete. Da vreća da ne širimo tu temu, sad smo išli u nas. Da, ovdje što se ponovo kad bude ta tema, jer nam je svima jako zanimljiva i ja smo čuli i policajci i tužilice koji kažu ako smo mi da kažemo da nije nasilnik. Nek se pokaže kasnije u toku postupka. Pa odredimo hitnu interventnu meru, pa 48 sati, pa tužilac. Pa tužilac kaže, pa ja imam predlog, pa da, a ko je taj koji će jesiti? I onda dolazi do sudske procedure i svi se nekako nose mišlju da ako ne odustanu u fazi predkrivičnog postupka, odnosno istrage, što se isto dešava, što se odgovaraju u tužilaštvu, kaže podnesu u 48 sati i odustane oštećeni, kaže, ok, uhvate se za ruke i odustane. I ovo kaže i do situacije, do sledeće prilike, tako. To svi ovi iz nevladinih organizacija koji pružaju pomoć žrtvama nasilja u porodici, svi to pričaju da... Sad, to je naravno isto posebna priča, zašto žene pustaju, to naravno. Od situacije do situacije, od situacije do situacije. Znači, da se vratimo na ovu probitnu temu ili teme, ja, eto, apelujem na sve, mi smo naravno završili, ako ima još pitanja, ali ovo bih kažem da se vratim na ono što smo odabrali da nam bude danas tema, da nekako pokušamo u toj našoj praksi da promenimo ovaj sigurno pogrešan stav suda o tome da nesaglasnost jednog roditelja ima za posledicu njegovo darinično lišavanje roditeljskog prava. Ja mislim da je ta odluka, mislim, ne znam naravno da detalje kako smo stigli do tih odluka, ali imam utisak da je to upravo posledica nekakve inercije i toga sud zna za određene vrste odluka. E sad, kakvu to odluku sud treba da donese u ovakvim situacijama i kako treba da glasi ta odluka? Ja mislim da to bio problem koji bi ona rešila. Pa je rešenje nađeno ovo Solomonsko je potpuno pogrešno. Kako treba? Tužbeni zahtev je bio sasvim u redu. Žena je upravo pravu stvar uradila. Tražila je da sud donese nedostajuću saglasnost svojom odlukom da zameni nedostajuću saglasnost oca. I sud je celu stvar obrnuo i rekao, ma ne, da, njemu se učinilo da ta odluka je njemu potpuno nepoznata i izlazi iz njegovih kompetencija. Evo sad ti traži. Da ne, nisi se vlasno. Znači, insistirajte na to, mi smo ti koji treba da menjamo sudsku praksu. Bez naših inicijativa se to neće dogoditi. Da budemo malo revolucionarni. Ja dobro batine sam dobila od sudije kad sam tako postavila tužbu i zatim je šokiran kako ja to tražim da zameni on nečim saglasnost. Jeste za parnicu, nije za parnicu. Moram ga delimično. Ne, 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 pa dobro, ali to je predmet postupka za zaštitu prava deteta. Ne može. Jer taj postupak za zaštitu prava deteta, odnosno te odredbe, zapravo uopšte ne žive koliko ja znam. Mislim, ja ne znam da ti su na ovoj meri su ove implementirane. Mi smo imali na pravnoj klinici ovoj na Beogradskom pravnom fakultetu i zahvaljujući toj jednoj gospođi sjajnoj koja je advokatica, bila naša,
mi smo pisali, mislim, studenti pišu pa da profesor nadziravaju, pisali smo te tužbe i to je prolazilo. Tako da treba, mislim, treba se, naravno. Dakle, evo to je ovo što sam ja malo prije rekla. Insistirati i biti kora do kraja i ne plašiti se tužbe u svakom. Svetlana Golubović je bila kad se pozdravlja. Mislim, ja isto u mojoj kancelari imam baš veliki ovaj broj porodičnih predmeta i naravno svi usuočavam se sa svim ovim problemima o kojima pričamo i malte ne po načinu kako moje kolege izlažu o reakcijama sudija, mogu i da pretpostavim koje su sudije u pitanju, jer se svi prolazimo od velike isto kod se. Suočavamo se sa istom vrstom problema, odnosno mišljenjem tih sudija. Ja sam u jednom problemu malo lukavo doskočila situaciju i uspela da stranka... Sve to nam glasnije, ne čuju vas na ovoj strani. Sve to nam glasnije, sve to nam biti glasnije. Evo da, evo i ovaj radi. Radi, radi, radi. Nisam još ovaj sad u strani za... Ne problema. Spustite i mikrofon. Kažem, u jednoj sam situaciji malo lukavo doskočila stavu Centra za socijalni rad i jednom manipulativnom odnosu stručnog tima centra. Ovo što smo i sada čuli večeras jeste jedan puta kada porodica dođe u Centra za socijalni rad, dobija svog voditelja slučaja i nema mu spas. I dogodilo mi se u jednom predmetu, majka je u inostranstvu, mislim, svi mi imamo različite kombinacije, pa sad da ne kažem slično i ovo ili slično, nijedan predmet nije isti, ni sličan nije, ne može ni da se uporedi svake za sebe. Majka je otišla u inostranstvo bez dozvole drugog roditelja, u redu, što bi se reklo, ja lično mislim da je uradila pravu stvar, izvukla se od oca koji je se odao drogi, i, da kažem, spasla je dete. Odlično su se uklopili i tako dalje. Svojevremeno, dok je vodila postupak radi poveravanja deteta, kome će roditelj biti povereno dete u Centru za socijalni rad, taj stručni tim je bio skroz na njenoj strani. Znači, žena koja je ispravna, radna, znači sve kvalitete ima da je se dete povereno. Kroz dve godine, taj isti tim, znači, skroz se okrenuo protiv nje, sad njoj najveći greh što je izvela dete iz zemlje. Mislim, mi znamo, postoje stvari koje je trebalo da uradi, koje nije trebalo da uradi, ali na kraju se uvek pokaže šta je istina, šta nije, znajući da ne vredi da pišem ja lično ni Centru za socijalni rad, niti da ne bi urodilo plodom, niti kao naučnom organu, da skočila sam tako što sam moje klijentkinje lepo rekla da se direktno ona obrati poklinu. Vrlo je pismena, vrlo inteligentna, znači ona meni pošalje na korekturu pismu, ja sam malo nešto još doradim, što je trebalo. Uspeli smo da promenimo nacionalni tim i da dobijemo. Uspeli ste da prodelite ti u CES-u. Ali nisam ja, nije sa mojim pečetom, viš? Znači, to je jedna sam jedna. Da, pečet je problem. Pečet je, da, tako što možda stavite pečet, možda ne. Pečet je problem. Kad je nekakve stranke, onda ispadne bolje. Ja često šaljem stranke. Što je baš sad neće. Vidite, ja sam 3 godine radila svoje vremeno, ne u Novom Sadu, u Centru za socijalni rad. I znam kako to funkcioniš. Ne mogu da nas vidi. Ja nisam radila na tim poslovima, radila sam nekim drugim poslovima, nije vidio. Ne mogu da vidim. I onda ja lepo povučem štrampu, idi tamo, budi fina, budi fin, reci ovo, traži pomoć. To mi je najjači adult, traži pomoć, ti se njima obraća za pomoć. I onda tu nekako nešto uradi pomoć. Uspeli smo da promenimo, postupak još nije pravosnažno okručan i ko zna šta će biti, ali eto, mala pobeda neka. Ali evo imaš sada direktnu presudu. I još jedno sam samo sad htela da kažem, bit ću vrlo kratka, večeras je meni tu ipak nedostajalo i ove društva iz tužilaštva koji počinju da se bave porodično pravnom zaštitom, mislim da ulaze u suštinu koliko je to u skladu i koliko su oni funkcionalni sa radom
Šta mislite koja je vinci? Za nasilje, od nasilje. Ali nisam za tema nije nasilje. Jasno mi je. Da. Ne, ja sam okračen. Mislim da je njihova uloga, vrlo bitna, ali samo sam jednu malu stvar htjela, izvinjam se ako iskačem iz teme, ali u jednom sam slučaju uspela, još nije pravosnažno okončan, još uvek su svi živi, svi smo živi, uključujući i pomoćnika, uspela sam da ih animiram da zakažu sastanak, znači tužilaštvo, centar za socijalni rad. Ja ne znam šta su drugi radili, da li je drugih primjera bilo, ali nešto nisam čula da je toga bilo, znači obila sam dosad. Pa imaju oni po zakonu o sprečavanju nasilja, ja sam za koordinaciju, mislim, koji je obavezno da se sastaje. A o tome se radi, mislim, imamo mi ovde puno propisa, mislim, koji treba da se neko. Dobro, to je to koji moramo da insistiramo na tome da se koriste, da. Ajde, izvolite. Kako da vam dobacim u mikro? Ne znam, priđite malo, priđite malo. Priđite. Voliš po kolegi Milić, on je još najglasnije, dobro? Ne, da. Dobro, uglavnom čuli smo večeras od više kolega primedbe, najčešće na rad Centra za socijalni rad, kolega Popović, koleginica, evo i sada malo pre. Međutim, po mom mišljenju, tu je veći problem što sudije nekritički prihvataju ta mišljenja bez spremnosti da izvode možda neke druge dokaze, nego samo na osnovu tog mišljenja donesu odluku. Ja sam imao situaciju da je sudija bila spremna da donese odluku samo na osnovu izveštaja centra, za koji smo prigovorili da ima materijalne neistine, u smislu da centar kaže da je stranka alkoholičar, on ne pije. Uopšte mislim. Bez saslušanja stranke, ja sam morao medicinsko veštačenje da predložim da mi je ni zaključila na tom ročištu. Odluku o čemu, čak? O čemu pričate? Znači razlog braka, poveravanje, samo za uprošenje, pravo, održavanje kontakta i tako dalje. Kolega, ja mislim da sam ja u izlaganju rekla upravo to da mora da bude sveobuhvatno, da se kritički sudije odnose prema mišljenju Centra za socijalni rad. Da se ne odnose. Da se ne odnose. Ne da mišljenje Centra koje je samo pomoć, mislim da sam jasno to rekla i to je pravac koji sudije treba da slede. Sad pojedinačno moguće je da ste imali, ja verujem da ste imali takvu situaciju, ali tu je onda žalbeni postupak pa se radi u drugi problem. Hoću vam da kažem da nije isključivo problem u Centru. Oni mogu da daju pogrešno mišljenje, mogu da ne saslušaju ponovo stranu, ali su mi ovdje graju da to ne pričaju kako se daje. Da imamo ovaj problem koji smo pominjali, ne znam da li ćemo stići, privremene mere u porodičnim sporovima, jer ovo mi je sada zapravo me podsjetilo na to koliko su nam sudovi, sad će ispisati da zapravo najviše kritikovno sudova, ali vjerovatno su služili. Neće da donose ni privremene mere bez nalaza centra. Znači, meni je to apsolutno pogrešno, privremena mera je nešto što je hitno. Biloče, mislim, niloče. Niloče, jer je navodno znao više. Privremena mera u promeni načina viđenja ili o uređenju načina viđenja. Privremena mera o, ne znam, o čemu god, o izricanju mera zaštite od nasilja. Nijedna privremena mera iz porodičnih odnosa gde je propisano da će sud u toku postupka moći ili morati da traži nalaz stručne mišljenje centra, ne može da se donese dok se ne zatraži i povodom privremene mere nalaz centra. Znači, zašto sud ne može da donese privremenu meru, tamo što će da izvede dokaz? Ja vidim stranke, može saslušati stranke. Ja sam postupala kao prvostepeni sudija, seća se i profesor, kada stalno ističemo taj jedan predmet nasilja, znači to je sa početka primene porodičnog zakona i nisam tražila više, znači bila je privremena mera, ja sam sa prvo ročište bilo zaradi saslušanje stranke. I kada sam ja saslušala stranke, znači ja sad vidim šta su činjenični navodi tužbe, šta su stranke izjavile i to mi je bilo dovoljno, to je moja procena, znači potrebe opravdanosti izricanje mere. I to je prošlo, to je potvrđeno, znači samo na osnovu iskaza stranaka. Ali nešto mora, mislim, ne mogu bez ikakvog dokaza. Ali to se hitno zakazalo i sećam se jako dobro pomoćnika tuženog,
koja je uletela u moju sudnicu i kaže, sudija, šta je ovo, tako prosto ste doneli meru ove, i ništa, samo na osnovu izgledne prane. Ali problem je zbog neujednačene prakse. Znači, mi sad imamo dobar pozitivan primer, rešeno je brzo, rešeno je dobro, jer tu deca ustavit će na taj način najveći benefit izvući od brže, brzo. Koje porodične odnose prane, jedno to. Najveći benefit u stvari deca izlače. Ali problem je u tome što sad da ne apostrofiramo, niti ja mislim da pričam ni protiv jednog sudije. Pa ne vredi ni da pali bran, mislim jer imamo mi svi. A isto... Da vidimo ko. Da, da, jeste, da. Ali isto tako i mi ako pa je. Ja uvek kažem, nas je troje, tri strane u sudnici, jedna neka zakaže, niko nije dobar. Znači nema šanse da bude dobar bilo ko da je jedan advokat da ne valja, je sudio da ne valja predmet. Ne, predmet i to obeć voli. Problem je u tome što mi nemamo ujednačenu praksu. Ti moliš Boga kada predaješ tužbu, kome će pasti. A kod koga vi volite? Ja ne bih volila da se kažem što ja volim. Ja volim da mi sudija sud. Pa neka i odbije i neka usvoji, a neka sudi. I neka ima svoj stav i neka obrazi. E, ja to. Da, mislim, bori se da nisu sudije dovoljno svesne to koliko su, je važno i nedelje da su važne kada su brzo trebali odlasi. Upravo zbog toga su te prirodne mere tako važne i važno da se brzo donesu. Ako se donose tako što se traži izvršni centar, onda prođu meseci i mi kod posebno kod emocionalnog nasilja, kod nasilja da se deci instrumentalizuju, imamo problem, ogroman problem, protek vremena dovodi do otuđenja dece i na brzinu se stvara neki status quo koji je posle strašno teško promenio. I samo da se dovežem, ti si sad malo pre rekla, ja sam zdušna za to da bi najbolje bilo da postoje porodični sud. Evo, mi apelujemo da profesor Kudraškić, kada se bude radio novi porodični zakon, da se to ima u vidu. Znači, ne znamo u kojoj fazi uopšte ta kodifikacija ovoj radinske materije, odnosno taj famosni radinski zakonik. Mi smo pre par godine imali raspravu pred nacrtom. Prvo ozbiljnu raspravu, da. Mislim da se od ovde ništa ne dešava, bar koliko mi znamo, i dalje ćemo čekati taj radnički zakonik, mi ćemo dobiti izmene porodičnog zakona. Dobro, da primenjujemo ovaj PZ koji je takav kakav jeste. Kada ustanovljamo porodični sud. Znači, to bi bilo idealno. A ono za čega smo svi nekako došli do zaključka da bi bilo jako dobro, a to je da se sve moguće procesne odredbe uvrste i se kodifikuju, da. Kodifikuju, bar one koje se odnose na, pa i ovih zakona o izvršenju i obezbeđenju, pa eventualno i izvan parnice, dakle sve što postoji, u svim zakonima da se sabere u ove posebne odredbe porodičnog zakona, zato što je lakše za primjenu, lakše je za pronaći, lakše je naći pravnu praksu, lakše je ponašati se i postupati. Što se tiče privremenih mera, sad je opet neka druga pravna praksa. Dok ne saslušam stranke, neću odrediti privremenu meru. Sasvim druga stvar, dakle, nema senzibiliteta. Ovako je debeli dosije iz urgentnog centra, prijave policiji i cela procedura, ne, sudija kaže da vidim stranu. A onda vidi tužitelj i kaže, evo, neću vas ja previše ispitivati, ali ipak recite šta je to bilo. Žena završila na urgentu. Mislim, šta je bilo, pa je bilo. Dakle, tu gde treba mere zaštite, 30 dana nadovezujem se na parnicu iz porodičnog zakona zaštite od nasilja u porodici, koja se nadovezala na zakon o kome smo malo pre pričali. Odredili 48 sati, produžili na 30 dana, istekle mere 30 dana, podneta tužba s predlogom za određivanje privremene mere zaštite, čovjek će se vratiti u stan, samo je pitanje, rekao je možda još leći kad hoće. Parnična sudija kaže, mene da vidim stranu. Njega naravno nema, ne može da se uručiti, procesne pretpostavke za vođenje postupka, oteža se postupak, on dolazi pa ne dolazi, onda kaže, priznaje to mi da ne zakon. Ajde da vidimo da li imamo još... Samo još da pitanje, nešto mene interesuje. Kako vam je uspeh sa izvršavanjem tih privremenih mera i izmenjenih odluka o roditeljskom očaju? Ako je roditelj uporan, taj kod koga se dete nalazi, i debaklo imamo izvršenja. Debaklo. Ja ne znam da li se to zove nesposobnost izvršnog suda da sprovodi se. Čak, tu se sad opet pojavljuje problem da se sud ostane opet na centar. Centar se prelazi granice svojih ovlašćenja, pa tu se deli savet prilike da se, imali smo predlog da se ne izvršava sudska odluka.
različite. Predlog centra da se ne izvršava. Ko si ti da daš takvu listu sugestiju? Mi smo izvršno postupa i logike se sudske donose razrešavaju. Ali izvršno znači ja kaže, a ja tražit ću mišljenje Jesu, jesu, pa evo sad sam čitao što sam pozvao da participiraju u svim našim aktivnostima, da su pozvani, da li kao uvodničari, kao gosti. Ali oni se ponašaju kao država u državi sve više zapravo. I mislim da zaista, evo, mi smo se sad tu svi našli na istom zadatku. Ali ni sudije se nisu proslavile sa izvršenjem. Ovaj slučaj koji svi znate, medijski, kad je muž ubio ženu i dede u Centru za socijalni rad Rakovice, čini se. Iz onoga što sam ja mogla da pročitam u ozbiljnim novinama, ne govorim o raznim tabloidima, da godinu dana sudija, izvršni sudija, izriče sankcije imovinske kazne majci koja sprečava oca da viđa dete. I žena koja je viša medicinska sestra, znači obrazovana, školovana žena, ne da dete ocu, svaki put je kažnjava sve veće. Kažu da je ona godinu dana celu platu davala na kaznu. Da ni jedan jedini put ne pozove majku da pita zašto, šta se događa, o čemu se radi, zašto vi, gospođo, ne date dete ocu, ona bi verovatno tada rekla o čemu se radi. I tog dana kada je dala, završilo se tako što je on povratku braćići dete bio i nju i dete. Dakle, ima mnogo krivi, odnosno gotovo da niko nije nevin u toj celoj priči. I zato mislim da mora mnogo da se radi na svim frontovima. Nijedan sam za sebe ne može, niti ni kao advokati, niti same sudije. I ovaj slučaj koji pomenula Olja, ja sam ga upravo na jednom savjetovanju našem predstavila kao, evo možda lepo s tim da završim. Rekla sam otprilike sledeće, čekala sam priliku u životu da se predstavi jedna success story srpskog pravosuđa i evo to je taj predmet. Za 4 dana je doneta privremena mera o iseljenju nasilnika iz stana čiji on bio vlasnik, što je tada 2006. godine bilo apsolutno neshvatljivo. Neshvatljivo. Mene je srela moja koleginica sa godine koja je tada bila sudija 4. opštinskog suda u Beogradu i rekla, Bože Majo, ja sam mislila da si ti ozbiljna žena, da vi u zakon stavite da mi iseljavamo zbog šamara čoveka iz njegovog stana. Kaže, to je apsolutno nemoguće, mi to nikada nećemo raditi. Za 2 meseca je okružni sud tadašnji Novosadski potvrdio, za 9 meseci je revizijska presuda bila Vrhovnog suda Srbije. Prvostepena sudija je bila Olja, sudija predsednik veća Vrhovnog sudu Srbije, tadašnjim je bio Dragiša Slijepčević, kasnije predsednik Ustavnog suda. Dakle, moglo je, može... Poklopila se kockice, ja bih. Moguće, ali za njega lepo da kažemo da i to može i da su to bile odlične. To je bilo slučajeva iseljenja, to je bilo u početku doneti zakon. Koliko je posle bilo, da li imate ovu informaciju? Ima, pa ima. Nemamo informacije koliko toga ima, ali ima. Statistički ima, ima. Sad se to sve prelomilo i Ustavni sud je bio pozvan da oceni ustavnost tih odredaba porodičnog zakona i iseljenju. Isto tako je odličnu odluku napisao Ustavni sud, znači nije prihvatio te inicijative, odbranio je pravo na ograničenje prava upotrebe stvari privremeno radi opšteg interesa, a opšti interes jeste borba protiv nasilja u porodici. Mislim, lepo mu stvari da završi. Ajde, da. Podržavam. Mnogo smo kritikovali. A ja bih da vas onda pozovem da ovo što smo pričali o delimičnom lišenju roditeljskog prava, znači da vaši tužbe i tužbeni zahtevi budu usmereni ne da se lišavaju roditeljskog prava, nego da mi možemo da sudimo i da menjamo evo ovu praksu. Pa i to mi ćemo to raditi, a onda očekujemo podršku apelaciji. Hvala vam što ste bili, ako nikoga ima u pamiju, hvala vam što ste bili.
Pre nego se raspravimo još jednom se zahvalimo našim uvodničarima, a poruka za vas, imate nekog u familiju ili prijatelja u Centru za socijalni rad, pozovite ih da nam